Und jetzt Fellatio. Then put your little hand in mine. Grupa rozenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, jako se belda! Nema da prska, nema da prska! Yeah! 7 sati i 3 minuta. A, ova pesma je tužna ko svadba. Znači, ono je baš yes. Majko, mila. Ima nešto, sećaš li se Doli Bell u ovoj pesmi? Jel te ima, da. Pa recimo, znaš je bilo, kao kad bi sećaš li se Doli Bell se dešavala u Splitu? Da. Tako, ima u nekom predgrađu Splita kad bi se dešavala, sećaš li se Doli Bell da ti isto si za socijalni slučaj i ta tuga, da. Ti neki poludelinkventi da naprave bend u predgrađu Splita, 70 i recimo... 9. je ovo u pitanju, ali ono što meni je zanimljivo je tako poliva na nekog... hrvatskog Tomu Zdravkovića. Znaš, ono sve je tako... Znači, da... Pa ne, nego ima sviši, ja sam kad sam vidio... Produkcijski je dosta dobro urađeno. Produkcija je kao da je jebote New Wave produkcija. Da, pa kao sranje pesma s dobrom produkcijom. Da. Kao druga maca studio Enco Lesić. Dobro. Ali da je doveo neke ono, sirotane koji su jedve preživjeli. Velika mikseta stigla iz Londona 1978. Oni je namestili u leta grupa osmih. Velika snimila... mikseta stigla iz Londona, oni nisu dobro spojili. Šta god da su spojili, ali kako god bubanj je vrlo živi, dopada mi se. Zašto ova pesma traje 15 minuta? To nije tačno pesma, je 2, traje 3 minuta, da, ali je. Ovaj, kako se zove, ali je kod dobre pesme da. Čovjek misli da nema kraja. Jo baš obrnuto, kod čovjek kod dobre pesme. To je pesme, teorija levativiteta. Levativiteta. Kada te izlevate, pa ovaj, uđe unutra i snime ovakvu stvar. Kaže, ovo bio kandidat radio televizije Zagreb za Euroviziju 75. 79. Pa, moglo bi biti. To je pregrženost vremenom, ovaj... Da, baš iza svog vremena, pesma baš u svakom baš iza svog vremena, svaka čast. Svaki čas koji ste vi ne pionili. Majke, 79. jebote, već imaš kakve će London Calling izašlo jebote. Pa šta London Calling, gledaš, je kod nas izašlo, izašlo ono politika poezija, izašlo ono... Pankrti i dva albuma. Pankrti, ono gola jaja, jebem ti Kevu, puši govno, mislim, mnogi bendovi iz Pule i Rijeke su izdavali već. Sa svim tako nekim imenima. Sa svim imenima, da. Pogledajte koji smo izmislili, a koji su pravi. Majko, mila, kako mi boli grlo, sve ono kaže grebeve, ko staklo da imamo grlu. Jutro sam iskašljao ono komad gume, ono kad sam se probudio. Bel bar žuto bila. Žuto, idemo na ono na zeleno. Znači, doktor Edgar dobila United Colors of Slina. Of Slinaton. Kad sam ga iskašljao, poklopac sam izvedio iz usta. Na, imam ja neku slinavost. Ali mi u kombinaciji s tim imam je zapušen nos i malaksalost. Ne može, to ide jedno s drugim. Ali mogu ti reći, dobar ti je Bajan, malo si se pretrontao za današnji dan, ali okej, jutro će... Znaš kako je ladno na Bajsu. Pa dobro, ladno ko na motoru. Ladno ko na bajsu. Pa kad voziš nevjerojatnom brzinu, ti ne možeš da voziš polako. Pa ti sad na što voziš 300 na sat. Ja dođem za minut i 40 sekundi. Ti si Stevski Sivan Gavrilović. Znaš, za minut i 40 sekundi dođem u kući. Kakav si ludak, čovječ. Svrlo ludak, kakav ne. Kakvog nema. Kaži mi, jesi slavio? Jesi slavio u Beogradu titulu, brate? Štuko neki ženi i decu. Znaš šta sam uradio, brate? Znači, sam sam ono proslavio titulu. Brate, sledeći put ima da zatvorimo ono autoput i mlečni put i svemir i celu planetu. I put kojim će ređe ide i put beznađa i sve tako živo. Tako je, znači sve puteve ćemo zatvoriti i Miloša Velikog i Malog. Dakle, nećemo više dozvoliti malog i da niko... Da niko slučajno ne postoji u zvezdinoj pobedi. Znaš ti šta je to? Znači, pričat ćemo o tome. To je onako još jedan u nizu poraza države. To je jedan u nizu pobede države. Kako se uzme? Mislim, pošto je država huliganska, dakle pobede države. Nije lepo reći poraz države. Nije pobeda. Mislim, trebalo bi realno. Mislim, treba da napravi ono... da pokrenu jednu inicijativu da Srbija promeni. Treba NDS, navijačka država Srbija. Ne, zvezda Srbija. Navijačka država zvezda Srbija. Zvezda Srbija. NDS, zvezda Srbija. Nešto sam skontao, pošto zvezda baš nije više, mislim, nije omiljena toliko, to je sada problem, to je mindfuck. Oni, brate, zimaju, pa, ne, oni su, ne, razumeš me, simbol crvena zvezda, to govorim, jer je sad sve kokarda, sam razmišljao, gledam klince u dvorištu, kad sam juče izveo Feđu, kako se prevrću i rade one što se zvala zvezda, da li se to sad zove kokarda? Kad deca naprave, ono, znaš, onaj primet, kad uradiš kao petokraka, to se, kad smo mi bili klinici, zvala zvezda, ja se pokrenim inicijativu da se nazove kokarda, jer treba ubiti švešnje. Kokarda je malo teža, znaš, ono, mislim, kokardu moraš da napraviš onako. Primeti, imam onu moju teoriju, da što je, ovaj, kako dolazi do propasti
ove, ti si primijetio da uz svo ono istiskivanje jel, svega jugoslovenskog i to sve kaže, ove sve stvari koje su izmislili nakon Jugoslavije su prekomplikovane. Dete nikad neće znati nacrta srpsku zastavu I zato će ovaj to nikad neće imati popularnost stare zastave. Pa dobro, imaju naučili su trobojku da napred nije to razlog. Napred su trobojku ali, bez izbace onaj grb, mislim. Da, ali to mislim Ja, ja da se kažem, meni je fotografija bila teška da nacrtam. Ma dobro, kad sam bio klinac. Zdravu decu s koordinacijom okej ruke. Prva tri, ovaj kako se zove poteze su bila dobra I onda sam međutim oni donji su mi uvek beli. Ima problem, ti si uvek crtao hrvatsku zastavu, jesi crveno išlo gore. Jer si znao da je plavo crveno. Plavo belo crveno sam, to je moja zastava. Zašto srpska zastava, nije to sve pitan. Zašto srpska zastava nije ta trobika I samo štit sa 4S? To bi bilo baš lepo. Pa bilo bez doglave kokoške. Jeste, jeste. To bi bilo suštica, četiri jesna sredini. I lakše bi bilo za nacrt. Pa naravno, čovječ, to može svako nacrt. A nije se o tome razmišljalo, dale. I da himna bude Bostani Serbije, I da kažeš, da. Ovo je okej, okay, evo, to nije jadno sve ono. Da, da. Znači, nije sve, onak, nije sve ono četnička estetika, nego je ono srpska a, nacionalna, da, da. Lepa. Ono. Ne, možeš taj, ja ti kažem, pojednostavljivanje bi dobro palo, bar što se tiče ove, grba I zastave, jer bi bilo lakše za nacrt I sve tebi time djeci bilo lakše da ovaj upio taj niste pokupili ptiči I grip od galeba da nismo ovo je smešno ili previše rano pa meni sve smešno ljubili smo se s galebom Ove, onaj genij Miroljub je jedno pričao kako u sportu treba već promijeniti imena I da se zovu FC Kokard I FK Četnik. To je stari ideja još iz 91. Mada kad pogledate, na primjer, meni je najbolje kako recimo delovi grobara ne koriste pravi grb partizana, zato što ima petokraku, nego su napravili svoj onaj štit sa crno-belim štraftama I to im je kao, I zove se partizan I dalje. Nažalost, jebi ga sad šta. Ove, aman, više ne zanima na šta je bilo preko Vigine, nego šta je bilo u petak ili prdnut kok od galeba. Svi smo prdili. Svi smo gruvali. Čestitke Zoli za pobjedu Roka na Euroviziji. Rock never dies, potrgniš bađe od piva u to ime. E, Zoli rekao, on jako srećan, kaže, ovaj, Zoli I ja smo inače bacili predviđenje da će se posle, kad malo labave mere I kad pandemija prođe, da će se Rok vratiti. Da, da. I Zoli rekao, upravo ste vidjeli, Rok nikad ne umire, ali kao sad ću baš da ne bude, kao da ne bude se valja u pobjedi, pustit ću neki šlagir. A kaži mi šta je sa Rolom? Šta je sa Rolom? Mislim, Rok je živ. I Rok I Rol, svi zajedno. Okay. A zato što ako si primetio band koji je pobedio, je totalni Motley Crue, mislim, po izgledu. Styling, su Italijani, šta su? Italijani, mršavci, heroin, luk, kokain, snif. Ponovo znači, se vraća vratio taj. Vratio se ono The Dirt, razumiješ? Vratio se The Dirt. Yes. Ono jednostavno, kako ti kažem, ono... Tommy Lee, Guzi, ga valja su svi kurati yes, yes. Bilo bi sramota da nisu. Pa mislim je da jesu I da nisu. Ovi, sramota bi. Pesmi je kurata, tako da uspeli su. Kurata, da, tako no. je. Ovaj... kaže, dobro jutro, mlađo, što te nema u Balkan Info sa ekipom državnog poslu? Ne znam, nisam ni vi znao da su bili. U svoju obrambo, mlađa je saradnik na scenariju. Kakav narodnjak, bravo Zoli. Da. Pa onda ovako, kaže... Verovatno, čovjek kada je izložen, kako se zove, pritisku 10 godina u jednom trenutku, neko se sablete I poklekne. Verovatno se to tako zove, ne znam. Bijući rednom sam, se sjećaš? A, šta kažeš? Bijući rednom sam. Pa da, ali verovatno, znaš, kada... Verovatno mu bilo lepo, pa rekao, evo tamo opet. Sigurno mu bilo lepo. Ljudi dobijaju pozive, onda kad to traje 10 godina, onda neko kaže, jebem ti, ajde, I onda se tako zajebe. Šta da vam kažem, to je tako nova, život. Nova mini, imate novu mini HBO seriju, dokumentarnu igru, zove se Exterminate All the Brutes, o kolonizaciji, rasizmu I genocidu. Mm-hmm. Baš bi ovo to Zašto dale nije komentari su Euroviziju na Twitteru? Zašto me zabole dupe za Euroviziju? Znači ljudi, to je stvar koja me stvarno nikad nije zanimala I nemam u sebi... A šta me nervira? Nervira me to što sad jako tripuju ljudi kao što... Kao što mi kao nemamo bolju pesmu za Euroviziju, mi imamo baš pravu Euroviziju pesmu. I što, šta hoćete? Ono što ja sa svojim skromnim znanjem I interesovanjem Euroviziji zaključujem je da pobedila je neurovizijska pesma. Pa da, ali to je zato svaki, to je zato svaki 10 godina se to desi. Ali nisam... će 9 puta da pobeđuje generički sranje pa pesme. Pa da, jednom će pobediti muško žena, a jednom će pobediti I tri devojke, da jednom će pobediti pa grupa riba. Parada, pa okay, parada pijanstva I kiča I poznata šura u golisici. Pa ne, sve je jasno u redu. Jedino Austrija nikad neće pobediti. Austrija pobedila, lažem I ja, vidiš. Čak I Austrija. Čak I Austrija pobedila. Da. Tako da, u redu je skroz, nemate... Ali meni su carovi Britanci. Jako mnogo očekujete od... Prvo me nerviraju ljudi koji mnogo očekuju od Euroviziji, drugo, ne vjerujem, to je snobovski moment kad sam vidio
ovaj zapravo ovaj predlog dolje, odnosno kako je bilo kao evo šta mi imamo kao i onda odnosno kao čekaj, stani. A to je bilo tako, ja nisam to tako skontao. Pa ja mislim da to bilo kao, kao eto, evo kao umjesto da pošaljemo mlade iz Knez Mihajlove. Šta je ono, šta vi hoćete? Da pošaljemo mlade koji sviraju gudečki orkestru Knez Mihajlove i nemaju muzičku školu da koga plafon u muzičkoj školi, umjesto da. Da pošaljemo tu kulturu i neki lep. Šta hoćete, onaj kako je Kosovo da pevaju? Šta, šta ne razumem? Mi ili pošaljemo bedu pa nam se smeju ili ili bar lepo, baš lepo izdrkali na nas. Ma bre, trimo ono. Bar lepo cijela Evropa izdrkala na nas, stavila nas na 15. mjesto i bilo nam je lepo. Pa da. Mislim, da. I loženje je prošlo, mislim, kao i u sportu, radujem se svakom neuspjehu Srbije na međunarodnom. Pa stvar je socko, dok ne zasluži. Naš, ono, ali je stvar eurovizična, klasična. Teška eurovizija, teška eurovizija. Pesme, nastup, sve je teška eurovizija. Pa da. A to su siroti ljudi koji misle da eurovizija nekako kao nek... Mi smo opterećeni slanjem slike u svet, znaš. Da, mislim, da, to je, da, to je palanke. To je problem palanke. To je palanke. Jeste, pa, jeste, stil kao da. Najviše načelo palanke, što bi rekao Konstantinović. I onda jednostavno, ono kao, oni misle, ljudi misle da je Eurovizija nekakav kao Bienal u Veneciji. Da je to ono kao treba pokazati, ne znam kakav krem naše ono muzičke muzičkog izražaja i našeg ono umetnosti kao takve. Međutim ne, naravno, za Boga. A i zemlje koje se pale na Euroviziju su siromašne zemlje. Da, znači da. Ono kao ove sve jedan primjer koji se primjetio u Skandinaviji već godinama šalje neku zebanciju da se zezaju. Ono. Da, oni se to jako dugo zezaju, mislim pa, i to je faza. Ono, šalju metal, šalju neki kabare, pure, šalju nešto. Pure, skinuš uvijek da kontri da to treš. Bo, pa, da naravno da kontri da treš, pa, to je ono gej zabava, razumeš, ono, ali ono namjerno treš kemp, razumeš. Pa, da. Jedino mi siroti mislimo da, oni mi, recimo, mi mislimo, mislim, to i Hrvatska nije ništa bolje, ali što, pa, malo, sam ti video kad su premijeri i predsjednik rekli, izašli bukvalno kod je, kod je pogodio ono meteoru u Zagrebu, ono, nažalost, nismo uspjeli da se plasiramo dalje, ono, u pičku je dan žalosti bio. Da, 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 da. Mislim, to je tako, ali to se vidi ko je sirotilja, razumiješ? Da, da. To je tačno, to je super podala. Znači, bogate zemlje se ne lože, čak i kad pobede se ne lože na Euroviziju, mislim, desi se tako. Dobro jutro. Dobro jutro. U 7:17 minuta slušali smo Ramonse, uhvatio sam Dragusa, sad ješ duvatim Ramonesa, čuvena. Kaže za Fince događaj, oni navijaju i pomno prate, kao kad igra reprezentacija u hokeju. Da, ali oni pošalju, razumeš, oni pošalju ono što njima šalje, ne, nemaju ono to, nemaju taj, nemaju to opterećenje da ne znam šta, kao moram mislim. Ali ja se ne brani Kosovo, ko mi u svemu. Da. Ne svete, svemu ne svete se za loš život preko glupih stvari, razumeš, da, nego da. To doživljavaju ljudi kao zabavu, razumeš. I to je onako, nemaju kome šta da objašnjavaju, nemaju, ne moraju da šire istinu u finskom narodu, no. Ne smatraju da im je bilo šta zakinuto, nego jednostavno tako, ono, super. Ali oni su baš, Finci su baš primjer nekog ko pošalje ono šta se njima šalje. I, no. I kad pošalju šta im se šalje, kad ih najviše boli dupe, onda i pobede. Pa uvijek je to tako. Super, ono. No. Da, Island je poslao neke, koliko sam vidio, neke tako, neke ludake, ono, neke komedi. Za, mislim, treba gledati. Ima tu nekoliko škola, kako treba, šta je dobra, mislim, treba potrefiti i šta je popularno tada, ovaj, tokom te godine, šta može biti, a mislim, i kvalitet pesme je važan nekada za pobjedu, verovali li ne. Kaže, pesme Eurovizije za animacija plepsa, hleba i gara, da. Stoji objektivno nepretredno bogate zemlje koje imaju visoko mišljenje o svojoj kulturi, ali se ne lože, na primjer, Grčka i Rusija, jeste. Pa kaže Sisi i nogi uvek treba slati umjesto četno sranje i raspeto Kosovo, apsolutno. Da, da. Apsolutno. Mislim imamo u verziju da ono nam dođe neko da nam ono u onoj nema kako da neko me odeš di svira u nešto mrtvo i ono nabuđe. Uvek može, da, uvek može. To je to dobijemo život. A to smo uvek čabrirali. Ovo je bolje, bolje smo se plasirali sada, uglavnom, je l' tako? Nego kad nam dođe 15. Pa mislim baš kako kad su mi smo pobedili, mi smo bilo onih par godina kad se ono kad su dijaspore glasale, tu su morali tu, i onda su shvatili da će uvijek pobeđivati ili Turci ili Rusi ili Srbi, mislim, pa nije će u zavisnosti od raspoloženja, ali ono kao zna se u kojoj zemlji najviše iz koje zemlje ljudi najviše pobeglo. Pa onda ovaj, da. Pa onda se igraju nacionalizmu preko pa je najviše zaboravio kako je živio. Pa da. Eurovizija ti je ko mrtav Jay na Twitteru. Ako gledaš seljak, ako ne gledaš, onda si elitista. Pa da budeš elitista. Ja sam uvijek bio elitista. I to je, s tim nikad nisam imao problem. Kad mi neko kažeš ti si elitista, kažeš bio sam. To mi nikad stvarno nije bilo teško. Pa onda ovako. Zar ne čujete, moje vapa je za Pazovom, kaže ženja. Gdje si ženja? Dete za Pazovom. Pelotiš u ženja opet u... Da nije u Tazbinu. U Tazbinu, da. Evo ga. E, ja imam jedan, čestim jedan rođendan Nenadu Nenadiću. Evo, obećao je ćerkama da ću ja danas za čestitam 51. rođendan. Čestitam i to glasom Miće Parketara, može, evo. Srećan ti, 51. rođendan, dragi Nenade Nenadiću, i nemoj mi skokat parket, evo, 51 put te ljubi Mića Parketar, nemoj mi iskokat, pazi, nećeš morat ćeš platiti dvostruko i Daško i mlađa.
prve dve nedelje u čarapama. Čarapama. I da ti bude lepo. Slušaj. I danas se napi kao svinja i povrati. Sopot kraj Zagreba. Mm-hmm. Sutra se ženimo, možemo li Stane i ja dobiti čestitku idući tjedan? Evo, pošto sad idući tjedan možete. Dobit ćete kakav, imate li kakav bračni savjet od mirotvorca Daška kao i od oca Mladena? Pa vidi, za brak je najvažnije. Da, najvažnije. Prvo, ako seks sa ženom je incest. Dakle, sad što imate seks sa vlastitom ženom. Ovo sad je više nije normalno. Dakle, ovo sad izdivljajte se i onda kad ste u braku nemojte slučajno, jer katolička crkva smatra to incestom. Mislim, da. Kad je seks u porodici. Mislim, neš vas sa sobstvenom rođenom ženom slučajno. Imate. To je jedna stvar, a druga stvar... Druga dva velika savjeta su kuće od minimum 350 kvadrata, pa da viš harmonije. Viš harmonike. Da. I napriti onu harmoniku da se sobe odvajaju sa onom popularnom harmonikom. To je bilo 80-ih popularno. Toga sada više nema. Ne znam zašto su arhitekti, vjerojatno zašto su dobili ukus. Zašto su dobili ukus? Zašto su nestala harmonika vrata? Gdje su harmonika vrata, nema ih više. O, da li se harmonika vrata uopšte proizvode još uvijek? Ma ne proizvode se, toga više. Toga ja mi za toga više nema. Google harmonika vrata. Traži harmonika vrata, dobit ćeš ono lika koji udara harmonikom u vrata pijen. I to je jedino što ćeš pronaći. Čestitama, ovaj sad predčestitka, a kada a stanete... Postoje moderne verzije. Kad stanete na ludi kamen, onda ćemo da vidimo. Postoje moderne verzije i dosta su socko. Mm-hmm. Ako malo sad više liče, znaš na šta podsjećaju? Na ona vrata iz Texas Chainsaw Massacre. Znaš, ono kad ono sam uvrti iz zatvore. Da, ušt. Ono, kad kreće horor. E, to počinje time kad se lik pojavi, ona klizna vrata, uvrti je za kosu, lense i žh, i tranžira. E, na ta vrata sad dosta podsjećaju. Nisu više onako brown. I nisu više onako baš harmonikasta, više su kao neki paneli koji su onako... Često ih vidim kako su isključene i bačene. Ovaj izvađene da prilikom resta ovaj prilikom prerađivanja prilikom uljuđivanja stana, da vidiš ih tako sa sve tužno je kad ih vidiš onako sa ubačenim ključem unutra stoje. Pa su bili modeli koji su mogli da se zaključavaju. Ja sam čak u dva stana živeo koja su imala harmonika vrata. Te sam da nacrtam dirke. Dva stana. Pa mi ćemo dva ložiti. A nisi naučio da sviraš harmonika vrata. Kako nisam naučio sam ja razvaljivo. Nisi naučio harmonika vrata da sviraš. Odsvira mi harmoniku vrata. Ove, mladine, kako si proveo vikend? Vikend je bio, pa prvo smo ti i ja bili u petak. I, znači što najbolje bilo? Bili smo u roku od izlaska iz, od izlaska iz kola do Galebovog stana smo bili poznati. Znači, verovali ne, da, to je najveći uspeh ikada. Uspeh koji je zabeležen uspeh u Beogradu. Mi onako, naš, kakvi smo već ono, nenametljivi i opušteni, krenuli po Dorčulu kad i ovaj, odjednom čovjek, daš ti mađe, i ne možeš da veriš koja je to bila poznata. Znači, mi smo bili poznati veliki profesionalci, mi se svakog imamo. Naravno. Namestili se onako kako najlepše izgledamo. Menadžer nam rekao kako da koristimo, koje uglove. Koje uglove, da. Čovjek stavlja slike, rekao, možete preći s druge strane da vam slikate, pošto je bolji ugao. Tako da smo ovaj, slikali se kod njegovog ugla, kauča, Marki ugao, i onda smo otišli kod Galeba, gdje smo u neverovatno kvalitetnom programu setili se i starog Beograda, i starog Novog Sada, i kako je prebilo bolje. Ali veliki profesionalci, sve određeno u sklopu plaćenog parkinga. Tako je, tako je. I, no, nema gnjavljenja, nema gnjavljenja. A bilo je hit and run epizoda. Bilo je hit and run. Samo da kažem da je Galib privatno opušten. Ne, privatno opušten. Da je ono neverovatan ovako i da smo se super združili i kao da se znamo hiljadu godina. Da još neke floskule. A bio je, bila je cijela emisija prepuna. Atmosfera. A emisija je bila prepuna tempa. Znači, Svetozara Vukmanovića, bilo je zabav, niko nije krio svoje dobro raspoloženje. Niko nije krio svoje dobro raspoloženje, lepo se našali, ja sam pio prvi put životu sok od Drenjine. Ej, je bio dobar. Yes. Da. I to je Drenjine, onako. Drenjine, kad me vidiš, počasti me. Tako je. Dobro. I tako, uglavnom, bit će to jedna zanimljiva emisija i pravo da vam kažem, kvalitetnih 2 sata i nešto minuta. Kao što je, kao mi smo naravno izneli odmah naše zahteva, to je da će u 2 sata da bidne bačena gasna bomba, jer tako mi ne nameravamo da tu sedimo 3 sata, jer smo već 3 sata kenjali. Tako nas kući. Mi smo držali spremljene bombe, međutim Galeb je razumeo da smo opasni i da zaista pretimo da će neko od nas prdnit. Da mi uradimo ono što kažemo. Da će neko od nas prdnit, što prdnit. Bi rekli Hrvati. Volim prdnit, volim zagalamit, jebem onog koja će mi zabraniti. Da, bilo nam je baš lepo, mogu ti reći, i ja dočekam da to vidimo i čujemo. Pa da. A onda za vike, onda ludi. Nemoš se ovako razvraćavati, ovako matak čovjek. Jesi razvraćivo? Majko mila, to je mnogo, mislim, pa i roštilj palio, pa i da. Bavio se ovim onim, ti ne možeš da... Je bio ses. Mi veruješ da sam upalio. Ako je bio ses. Pa ko pali roštilj bez sesa? A vidim da ti glas otišao, verovatno si ono što bi rekli pokvarenjaci, je bio hladan penis u pitanju. No, najgori mi kad jako dugačak, čokoladni,
Kad neko ga oladi onako pa kad mi ga spusti u dušnik. To je najpokvarenije matoračka fla. Kao pa si se prehladio da pa si pušio hladan kurac. Znači, to, to, su kažu, to su najodvratniji, ali ne možeš najbolji. Da se ne nasmeješ. Mislim, jednostavno je smešno i tako. Jeste, kad I pokvareno je, ali smešno. Spusti u dušnik onako ladnog sve mi. Ono... Evo sami curi nos, grlo me boli, odro me. A dobro, šta ima veze? Mislim, e, jedno su bile zabavno. Bukom, palio sam roštilja, ne, znaš na čemu sam palio roštilja, kad sam skontao, nemam drva više nikakve, kod dvorišta sam zapalio, znaš neke gluposti što ti stoje, po... uvijek u dvorištu imaš neko trulo, drv, nešto znači, stoje. Smrdelo je nešto. Ne, dobro je bilo. Vero, šta si drvo neko našao? Da, sepo... noge od stola sam zapalio. A ujo, ali, nije... ne, ali imao sam čumur. Je li puno drvo? Ne, fore, puno drvo, da, puno drvo. I onda kad je to izgorelo, sam lepo na to stavio čumur. Nemoj, nemoj kad vidim da neko blažu i kopeče. Ne, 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 bilo je super, bilo je skroz lepo. Ispekao sam I onda sam posle samo, Japan. Samo kako sam na te posle naslagao čumrz, bilo je dobro za ispeći kobajšice. Pa ste smrli na lepak kobajšice? Ne, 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 bilo je baš sve fino. A peklo se na starom nameštaju uglavnom. Kaže, u selu deda, kad je zidu kuću u Planski, napravio jednu ogromnu sobu za slave i proslave, koja po sredini imala harmonika, vrata. O, bravo. Kao mali, nisam uspevao ni da ih pomerim po onoj šini, velika su i teška, ko severni zid u Game of Thrones. I da, Brown su. Obložena lažnom kožicom, naravno. Naravno. Kao što je Bog i zamislio. Da, šta si radio za vikend? Si morio? Ja sam za vikend, pa nisam se baš puno odmorio, ali mogu ti reći da sam bio jučer, kako sam jučer Branko Kockica, isčero avion, svi klinci na dvorište. Da, da ne, jako dobro. Znači ti ko je to bio? Ja tebi ne mogu pisati. Znači, na, dogovorili smo se, svako je dobio po jednom da baci i da ga izveze i onda sam ja naravno vozio njega u neverovatne visine. Ali moraš da paziš, pošto jako puno klinaca ima, i pomislio sam ovako, e sad, ima 20 rodece, koje su šanse da jedan od njih mora u naletu želje da prvi stigne do aviona da ga zgazi. Nije, to je bila, nije imali smo sreće, zato što pre toga smo iscurili bateriju, pre nego što se to desilo. I onda sam prvi pomislio, rekao... Ili dalje je 10 minuta autonomnog leta. Ma 10 minuta autonomnog leta. Socialističkog autonomnog leta. Ja sam slago da se iscurila baterija da ne bi slomio. Da bi avion. Kad su svi, kad je ceo krug pošao, kad je 20 rodece svako baci i se odvozao. Si probao da ga napraviš drugim papirom nekim od onog predviđenog? Pa nisam još stigao, ovaj sam sad napravio. Kad se ovaj pohaba, pošto vremenom papir da, da, lagu. Nije, nego nismo ga koristili, jedno smo ga pre toga samo koristili, zašto nam je, zašto je bilo sve vreme mokro. Da, ovaj, sad kad nisi mogli, ne ga koristiš. Nisam uspeo još da u potpunosti savladam, više gledam gde će pasti da ne padne na put, da ga zgazi auto ili nešto, pošto ga digneš jako visoko. Znači, da toliko visoko, onda se isključi kad nema više konekcije. Možeš da ga digneš daleko u materiju, onda ga pustiš da sam, pa ga loviš kad dok se vraća da ponovo bude u dometu. A šta ako završi kod komšinja terasi? Da onda moraš da tražiš na interfonu gde da zvoniš da ti ga vraća. Pa moraš, da, ima tih sad hiljadu stvari oko kojih, ali hoću da ti kažem da je, mislim, stvarno jedna ovako predivna zabava. Znači, kad ćemo vidjeti maženje s Galebom? Pa u petak, on snima petak za petak, znači sad u petak će da bude naša epizoda. Pa sad buđe malo, no, pojačavaju nam glasove. Ovaj. Da, imamo sad domuđivač. Domuđivač su nam uključili. Zabijemo malo deblji glas. Ono. Da. Da. Ove, i što slušamo? Tako da vam slušamo Big Audino, da Audio Dynamite. Može? Ali pripali mi taj dinamit kod Audija. Dobrodošli u Leskovac, prštionicu Roštilja. Alarm sa Mlađom i Daškom. Ali na svu sreću dalje neki mladi kreativni ljudi rade dobre stvari kao na primjer Svemirko. Generator beogradskih priča. Direktno iz generatora beogradskih priča, da, za kojeg još jednom ponavljam, nisam ja pravio. Znači mi veruješ da tri dana demantujem. To je sigurno si ti pravi rekao. Nije, ma, ima još ovako jako super duhovitih ljudi. Ma meni sam baš na Pornhubu, na Black Com, stalo me pitao da sam, ovo, ja ne vidim se lice. Nisam ja čak. Nisam, da, razumem. Moje već. Podseća, ali mislim, ali ne vredi, jedan sam, ljudi se krenuli pa krenuli. Ne, mislim, katastrofa. E, danas je Evropski dan parkova, čisto da znaš. E, danas je Park and Recreation. Danas je Evropski dan parkova. Eto, budite danas malo u parku. Budite danas sat vremena u parku. Obeležite Evropski dan parkova. Redivno je u parku. U parku je toliko divno, mi smo bili za vikend. To je prosto nevjerovatno. Predlažem vam Kamenički. Znaš ti koliko je dobar Kamenički? Sredili smo se. Pa bio sam, nešto smo snimali pre. Evo se, vodi klinci u Kamenički. 2-3 godine. Vodi klinci u Kamenički danas, popodne bit će ovaj dan. Noćemo. I to je bukvalno da ih pustiš da se razmile. Ono. Kamenički. Kada ćeš ogromne dve livadetine, one centralne, da se penje na kipove i ona pored. Kaže, toliko je dobro da možeš puštati zmaja toliko je mesta. Može, odličan Kamenički park, dobar. Idemo u prošlost. Darko kaže, imaš pored sebe kao svetsku megazvezdu naš. Ma kakva megazvezdu, kao Mariah Carey. Ja se okrenuo što ono stano što ja sedi tu. Ma kakva Mariah Carey, čovječe, daj hleba ako ima. Kakva Mariah Carey, ja gladan kao pa. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Od 7 do 10.
Današnji dan. E, malo smo razbili rutinu, što bi se reklo. I to je važno, i to je važno, malo ljudi. Ovu našu bračnu rutinu, i to je savjet pogotovo sa hlebom. Mladim sopoćanima, koji stupaju u brak ovog tjedna, morate razbijeti bračnu rutinu, tako što ćete povremeno... Čak, nisu još niste upali u bračnu rutinu. Kako nisu? To kad, a gde su upali, nisu još ni uzeli. Pa nije li ljudi se dugo gnjave pre braka? Već bračna rutina. Ma kakvi nije, to je sad MBM, thank you, ma'am, to je Hamo People, ostala ekipa, pa nema ljudi više vremena. Već upadnu u bračnu rutinu kad stupaju u brak. Mladi ljudi sve žive brzo i hrane se loše. To je sve drugačije. Onda ne znam, izvinjavam se. Ja sam mislio da ljudi već kad im je dosta stupio brak. Ne, što ti misliš da ugovoreni brak, ona kad svi imali pa nije ugovoreni, pa tu previše smo dugo zajedno, moramo sad da se venčamo. Nije, nije to, ne postoji prebe. Nije sad više ništa, to da si venčan ili nisi venčan, više nije. Pogotovo ako to dugo jako traje, pa matorci ne gnjave, onda ne moraš ni da se uzmeš. Možda im trebaju neki papiri. Možda se uglavnom radi zbog matora. Možda im trebaju neki papiri. Pa mislim da sve sad ravnopravno. Jedino, mislim da to sad više nema nikakve veze. Ranije nešto moralo zajedno da mora majka pisati nešto do ozvolu za dete. Zajedno su podneli papire za Irsku. Zajedno su podneli papire za Irsku. A da, mislim da su zato što Hrvati često odlaze u Irsku. To ti njima Njemačka. Znam. A i Njemačka njima Njemačka. Ne znam da li znaš. Znam. 1626. Čuo sam da se sve više mladih vraća u Hrvatsku. A, do, kako je. Kao i u Srbiju, da. Sve više mladih Hrvata se vraća u Srbiju. Vjerovatno. 144. dan godine, do kraja godine na 221 dan, gde ćeš za? Najluđu noć. Najluđu noć, pa mogo bi recimo što da ne, mogo bi u Irsku da odim, što ne bi otišao recimo, gde bi mogo? Derry, u London Derry. London. Tamo je opasno. Tamo je skupo Derry. Tamo deru. Tamo dođeš kaže, koliko, i deru. Kaže, koliko, kafa 20 evra, deru. Kad pitaju koliko, gospodine, za koliko biste kupili ovaj, recimo, predivni viski? Ja kažem deri. I oni mi naplati puno. Dobro. 1626. počinje moja historija, verovali ne. Može. Nemaš ništa prej, da? Imam 1689. A, ovo je nizozemski kolonijalist Peter Minuit kupio Manhattan od Indijanaca za nešto što bi se danas smatralo $24. Na, to je glupost totalno. Stalno govorimo o pričama o tome, jako nas to nervira. A da, ali to je zato jedno nešto. To je predstava, kupio. Belačka predstava u kojoj bi trebalo da nisu oni... Indijanci ispadnu glupi i primitivni. A da, ispadili, on njima dao $24, oni se sklonili. Nije, nego su ih ono dao im $24 za neku glupost, a vojske ih je sklonila, mislim. Ne. Nasilno. On je prvo, koncept privatne svojine nije poznat Indijancima. Tako da, tog ne, koncept tipa... privatne svojine jeste, to je lične svojine, lične, da, ali nisu dali zemljište. Da, vlasništvo nad zemljištem im nije bilo poznato. Mislim, što šteta što nije ostalo. Jer bukvalno sljedećoj inkarnaciji vlasništva nad zemljištem treba ukinuti. Možda imaš ono otprilike stambeni prostor i to je to. A ovo iživljavanje, znaš, ono kao tipa do koliko je beskućnika na svijetu, neko posjeduje ono milijone hektara. 1689. U Beogradu slavljeno 300 godina kosovske bitke. Šalim se. A za to vreme u Engleskoj? Stupio na snagu u Engleskoj akt o toleranciji, kojim je pod izvjesnim uslovima garantovana sloboda ispovedenja vere, ali su katolici namjerno izostavljeni. To je sekt za non-conformist, to su oni kojima si, kao ne moraš da budeš baš formalno član Church of England, ali ne možeš biti katolik, jebi ga, još uvijek je sveže. Tek smo se relativno skoro smo se razdružili, pa ne možeš uvijek, ali posle je to sređeno u 19. veku, 1822. Trupe pod komandom Antonija Josea de Sucrea potukle Špance u bitki kod Pičinče. Pičinče. Pičinče, ovdje piše Pičinča. Kod Pečence. Kod Pečence. Ekvador postao ne znamo nešto o tome. Špa, apsolutno ništa. Ja bih rekao nekoliko reči o Antonio Jose de Sucreu. Evo, ako bio je general, političar, veliki maršal Ajakuča i jedan od najvažnijih boraca za nezavisnost Latinske Amerike. Od svoje 15. godine rukovao oružanjem, rano stiče i vojna znanja potrebna, nemam dalje. Mora da se klikne da bi se dalje otvorilo. Nema veze, meni je to već bilo dosta, steknem dosta lepu sliku. Sa 15 sam prvi put iz kubure pucao. Prvi put iz kubure pucao, pobegao od kuće, pa je zapalio. Jer tad bio sam Antoni Jose. Pa da, on je bio, pa biješ, ne, a pošto je potekao Špance, ovo je bilo ovo je borba za nezavisnu Latinsku Ameriku. To su oni likovi što odu negde, pa budu malo tamo, pa kaže, mi ne moramo više budemo ono staro. Šta više, nećemo da budemo ono staro i nema veze, mislim, te pokret za nezavisnost svih tih, ono nisu poveli indigenous people, nego kolonisti. To ne, mora da znači neki. A uglavnom, da, neki ne. Pogledaj Ameriku, Severnoj i Južnoj, nisu ono Azteci poveli posle 5 vekova ono borbu, nego isto Španci, mislim, isto ljudi koji su... Dobro, Meksikanci imali... su Španci, ali dobro, mešavine jedan. Da, kažem, ali uglavnom jesu bili potomci kolonizatora, ti koji su htjeli da prekinu veze sa, da budu svoj na svome. Rekli su mi više odavno, nismo jebi ga, ne možete upraviti nama iz Madrida. A male glupo da ti Habsburzi šalju, a to vladara, mislim, tebe. Naravno da to uglavnom ovi indigenous people prihvate tu borbu za...
1844, može? Može. Pronalazač telegrafa Morze je poslao prvu telegrafsku poruku na udaljenost 65 km iz Vašingtona u Baltimore. What did God just do? Šta je to Bog uradio? A to je bilo ono, šta je radio Bog? Šta je to Bog uradio? Koji kralj, koji car, koji prorok, koji dan? Šta je bilo? Deza, odakle ste me čuli? Odakle ste me čuli? Odakle sam razumen? Odakle sam čak razumen? Da, da. 1883. Brooklyn Bridge otvoren, to je ono što smo naučili da nije isto Manhattan i Brooklyn Bridge, da. S teškom mukom i okoliče, otvoren je Brooklynski most koji je povezivao Manhattan s Brooklynom u New Yorku. Da, prešao sam ga peške. Znači, ja i most je rekao. Ja ga most. Uvek ću rado reći, uvek ga najviše moste, volim. Ali ja sam morao goste. Ja sam morao goste. U filmu Zombie Lucija Fulcija, poznati kao Zombie 2, nisu imali para da isključe sa tome najsmešnija scena kad prikazuju kako zombi preplavljuju Njujork, a nisu imali para da nisu imali love da plati isključenje saobraćaja bar na 5 minuta da snime kako treba. Pa zombi idu i apokalipsa, a dole se normalno odbija saobraćaj. Pa dobro, to je najsmešniji prozigradski saobraćaj. To je paralelni univerzum. 1899. Otvorena prva javna garaža u SAD. Ali si ti juče video kretene iz Đilasove partije? Ono je bilo tužno za gledanje. Znači, Đilasova partija juče imala, oni imaju tako te povremeno internetske akcije gde oni kao izlađu nešto na teren da pomognu, da prikažu nešto. Juče su apsolutno prevazišli sebe u gluposti. Znači, prevazišli su Vesića u gluposti, što je jako teško. A je vidjelo se da su to nekadašnji stari saborci. Kao, danas ćemo stanovnicima Vračara koji nemaju parking pokazati pesmom. Matori, znači oni su išli i pazi, ono, kako su išli da reše? Vidi, brate, ne može. Ne, još gore. Staj, ne, još gore. Išli su i kao ponali su kredu i kao, pogledajte koliko još na Vračaru imamo gde bi se sve moglo parkirati kola, a ljudi nisu još iscrtali parking mesta. I oni su to ladno uradili. No, kao, pogledajte ovdje, vidi, savršen trotoar stoji bez veze za glupe pešake, umjesto neko natakari auto. Pa onda, vidite, on je travnjak, ničemu ne služi. To zabetonirati i staviti gore. Vidi ono, vidi drvo. Drvo s korenom zauzima za jedan SUV mesto. Da. Kad se to počupa, pa milina čovječe. Znači, ne možeš da veriš, bilo je u fazonu kao... Kakvim debili. Ako iko, da li postoji kritika koja, ako postoji kritika koja nikad nije upućena Vesiću i na prednjačkoj gradskoj vlasti, a to je premalo ste uradili za automobile u Beogradu. Da, mislim, da se sjetio u javnih garaži. Betoniraj više, da. Sjetio sam se toga i pomislio sam kao, Bogu, znači, šta su oni smislili? Kao, tipa, mi ćemo da naprednjačimo naprednjake u betoniranju i parkingovanju. Da. A ovi bi parking stavili otprilike ono u jaslice bi ga stavili, ono u bazen bi ga stavili. 1926. Otvorena univerzitetska biblioteka u Beogradu, prva zgrada u Srbiji napravljena namjenski za biblioteku, izgrađena uz pomoć Carnegieve zadužbine, nazvana univerzitetska biblioteka Svetoza Marković, naziv dobila za 1948. Najbolje da je Carnegievim novcem, Carnegie je bio ono najgori, Carnegie je bio jedan od onih likova koji su pod stare dane otkrili da su filantropi, ali su pre toga poubijali ono hiljade štrajkača koji su se bunjali za bolje radne uslove, to je za njih je to odradilo naravno. They had it coming. I onda kad je posle slomio ono sindikat, napravio šta je hteo, onda se sjetio da je veliki filantrop i posvetuje tako dava pare za razne stvari, ali mislim, teško da bi Carnegieva fondacija dala pare za nešto što bi se nazvalo socijalisti, da. No. 1941. Bismarck. Da. Bismarck koji je trošio ženku. Da, u to vrijeme je trošio krstaš Huda. Mm-hmm. To je krstarica Hud britanska, on je potopio 1422. Znači da si taj lik? Znači da si ta tri mornara? To nemaš posle nikada dođeš sebi. Ne bude ti loše što si ti, kriviš sebe što si preživeo. A potajno govoriš yes. Pa naravno. 56. je održano prvo natjecanje za pjesmu Eurovizije. Mm-hmm. Grand Prix Eurovision de la chanson européenne 1956. Ko je pobedio? Pobedio je, verovatno, nemam pojma. Najlepši su, naše najbolje pesme su slate 60. godina. To je bilo super. Dobro, mislim. A Rock Me Baby ti nije dobro, iz 80. Iz 89. ja mislim da je Rock Me Baby. 89. No. 64. U tuči na futbolskoj utakmici u predstavnici Peru u Limi, izazvane odlukom sudije da poništi gol, poginulo 300 ljudi. A ti sad poništa. To su nedostižni uzori našim navijačima, ali ja mislim da ako budu nastavili ovako vredno da rade, do duše možda neće uspjeti na stadionu. Noši se tuku kada osveti. Do duše možda neće uspjeti na stadionu da ubiju 300 ljudi, ali što ne bi ubijali i van stadionu. Po kafićima. Ubijajte po gradu. Tokom studijskih demonstracija u Francuskoj predsjednik Charles de Gaulle predložio referendum, pomenjeni studenti zapalili Parisku berzu. Uvijek je dobro zapaliti berzu. To su 68-aške kako se zove, godine i demonstracije. Da. Ljudi su sanjali pravedniji svijet. Mm. 1969. Get Back, 17. single Beatlesa na vrhu američke top liste. Bravo. Pesma uvrštena na Let It Be kao posljednja na albumu. To je čuveni album Lebati. Lebati. Larry Beard, Lebati, Larry Beard.
najbolje bode trojke Larry Bird. I to je to posljednji album Beatles, znači. Jeste, ja mislim, pa da, 70-te su imali posljednju svirku. 70-te je izašao. 70-te su imali posljednju svirku. Ja bih volao da su Beatles, Volao bih da su Beatles doživjeli punk, čuo kako bi zvučali, ali za to uvijek ima ona pesma od Imperial State Electric, ona njihova stvar koja se zove I Will Let You Down, to meni zvuči kao Beatlesi koji su doživjeli punk. Pa jeste, jeste. 1970-te na poluostrvu Kola počelo bušenje kolske super duboke bušotine. Mm, koja je skranjena da bi imao 12.000. Najdublja rukom ljudskom izbušena ovaj, rupa. Tačka na zemlji. Na zemlji. Kaži mi, ko je stavio na 12.000? Su stigli do prosvetnih radnika i rudara? E, prošli su ih odavno. Prošli su, stigli su da. Došli su do Arni Saknusema. 12 km pod zemlju. I još, tek su još uvijek su bili u, ovaj, u prvom sloju litosfere. Nisu došli do... Pa nisu došli ni do čega tečnog. Pa znaš li koliko je prečnik zemlje? Koliko je? Pa, jedno, prečnik zemlje je jedno... Jebim li ga. Koliko je prečnik zemlje? Ako je obim 48.000... Kako misliš obim? Nije zemlja ravna ploča. A, dobro, dobro. To je tanko. Obim te ploče imaju i obim. Kako 12 km? Nije zemlja toliko debela. I kvadrat ima obim. Pa nije ploča tako debela. Da. Debela je da. Da, probrušili su drugu stranu zemljene ploče i ispali su 5G vakcine. A ne pojaviš koliko je prečnik zemlje, moram da vidim. Pa 1981. Ali je više od 12 km. Pa naravno. 1981. Predsjednik Ekvadora Jaime Roldos Aguilera i 7 ljudi poginulo kad je u avionu eksplodirala podmetnuta bomba. Užas. A 1982. Iračko, iranskom ratu, iranske trupe vratile kontrolu nad Koramšarom, kojim su Iračani držali 20 mjeseci. Što da, sjetite se Koramšara, to vi ću. Sjećaš Tomasa Klestila? On je bio predsjednik Austrije. Nakon što je moja baba poslala tajno pismo u kome je rekla... Raskrinkala ga skroz. Raskrinkala starog vampira Kurta Valheima, ga rekla je, ovaj stari nacista vidim po faci. Ali sjećam se Tomas Klestil je bio sve vrijeme raspada Jugoslavije, mislim je bio na to predsjednik. No, kako je dobro, moja baba. To je, vidi kakvu nacističku facu ima. Da. To je jednostavno nema. 1992. Kosovski Albanci održali prve paralelne opšte izbore. Vlasti u Srbiji izbore proglasili nelegalnim, ali Albanci su se vladali po njima. 1993. Eritreja stekla nezavisnost od Etiopije posle 30 godina građanskog rata. Na Tibetu izbile žestoke demonstracije protiv kineskih vlasti. I dalje maštam da mi se kao da se odmetnemo kao kosovski Albanci, da se odmetnemo i da se odcepimo od naprednjačke Srbije. Zamisli kako bi to bilo carski, kad bi ljudi smogli hrabrosti, a naravno fali para za to. Zamisli držiš kao odbacimo Srpsku naprednu stranku, odbacimo Aleksandra Vučića i napravimo sve svoje. Fali podršku od spolja, u Zagradi čitaj para. Fali para. A isto da nas finansira prijateljske emigracije. 1993. na Tibetu izbile žestoke demonstracije protiv kineskih vlasti. Velje prve 23 ljudi poginulo, više 300 pođenja kad se usrušila svadbena sala u Jerusalimu. Majko moja, kakav horor. Iz rubrike Horrors of Religion 94. 270 ljudi u Mekiju u stampedu. Tradicionalno svake godine bez 100 mrtvih, to nije hađiluk. 2004. Đaci iz Kragovica doputovali iz Sarajeva u Bosnu i Hercegovinu, prva ekskurzija iz Srbije posle 14 godina. I preživeli. Moram kažem, neverovatno. Ja sam imao tu nesreću da sam 77. godište i da moja generacija... Si bio onako prva koja nije odšla. Prva koja nije odšla. On Popović je tradicionalno 8. razredu i kišu u Sarajevo. Sarajevo i vi niste odšli. Meni brat je stalno pričao kako su išli, kako su u Zemaljskom muzeju ima velika bela ajkula preparirana. Ja sam to želeo da vidim. Znači, ja nikad nisam mogo. A nisi jedan otišao na kraju? Pa nije, bio sam u Sarajevo. A nisam bio u Zemaljskom muzeju. Pa da. Sarajevo za vikend odeš. Pa dobro, ići ćemo. To ti je loce fan. Ići ćemo, možda ovog leta Mostar padne Motar. Nisam bio u Motaru nikad, u Sarajevu sam bio. Radite moju genijalnu putevima Daška. Znači, idite u Sarajevo. Nije super, idite u Sarajevo, najdete će vapo, prenoćite. I onda po lepom sunčanom danu za Mostar, putem za Mostar. Znaš kako je lepo? Pa mogu misli kako je. Znaš kako je lepo dolinu Neretve? Možda nastavite onim mojim, ako ćete baš putevima Daška do kraja, onda od Mostara krenete kroz Hercegovinu ka moru. Znaš kako je dobro? Pa mislim, eto, to je jedan od puteva. To je mnogo dobro za Albancija. Zato što vidiš onako, imaš tamo i Preriju i Arizonu i tamo možda viš koje te ptice, turkačicu, kako se jure. Pa onda ne moramo ništa. Ali dolina Neretve. Dolina Neretve. To je nešto prelepo. To je stvarno prelepo. Preterana drugarica Mojsova i pjesma Muzika dija filma. Muzika dija filma. Da, da, kako se to čita. Ali prelepa. Polu prečnik 6.500 km. 6,5 samo kilometara. Kilometara, da, ne metara. Rupa je 12 kilometara. Da, to vi koji verujete da je zemlja okrugla. Naravno, mi koji znamo bolje. Mi koji znamo sve, jer smo pogledali, pročitali i vidjeli. Da, ima dobar tekst to.
Ove, ljudi se danas uzimaju da bi mogli da naprave fundraising event za zajednički život. To je to, vidiš. To se radilo i ranije. Da, da. Isto to se pravilo. Ove, najbolji kad neki lik napisao, to je bilo super, pre 20 godina bilo među prvo pankersko venčanje. I neko napisao kao, molim vas, kao pravim. To je drugi mrak iz Osijeka. Da, kogoda je, prvo da punkinsko večanje za koje sam ja čuo. Da, kaže, može malo vremen... manje raritetnih singlova, a malo više para. To je jako dobro bilo. Manje raritetnih singlova. Ako može malo manje raritetnih singlova i lepih punk majica, a malo više coverate. Ne bi škodilo. Mm. Ruski jezik može da se peva ili ovako uspavljujuće, ili bacanje kletve kao Ukrajinka na Eurosongu. To je ukrajinski jezik. Mm-hmm. U subotu bio skup oldtimer u Mostaru. Tamo ste trebali da budete, kao da ste se vratili u SFRJ. Mogu misliti kako je lijepo. Biće nešto biće neki... Ovo Persephone iz Beast pesmu baš ne voli, malo mi je Eurovizija fazu. Nije uopšte. Cijel taj album je totalno ne Eurovizija. Neka neka špica od neke, neke modne emisije. Modne emisije. Ili neke serije tipa Charlie Vianjel. Dobra stvar. Dobro sam što moguće ne dvom sam nikad dopad. Rekao da je ovo najlepša pesma koju sam čuo kod vas. Baš mi je drago da vam se sviđa. Zemlje... Skinje se taj ceo album je super. Zemlje ima prečnik od 6.500 km. Mm. Čekaj, ima prečnik ili poluprečnik od 6.500 km. Omotač debljine 40 km. Projekat kola rupa je zaustavljen zbog nedostatka sredstava, naravno, a temperatura na dnu rupe bila 180 stepeni. Pa 180 na 12 km. 20 km, pa da. Možeš peći kolač, pa, spustiš ga na 180 stepeni i ispečeš sve. Spustiš papir, zapali se. Mislim, ono ne, drvo spustiš, zapali se. Ma ne zapali se. Drvo na 180 stepeni. Ma kakvi? Tinja samo. Ma tinja se, da, dimi se, ne zapali se. Papir bi izgorio. Ma ne bi izgorio na 180 stepeni, možeš plamen biti. Koliko je 450? A ubac papir u rednu, bit će samo po tamo, niće samo po žutici. I da, upravo si. Ali čekaj, ovaj... kad se stvori plamen, koliko je potrebno? Koliko je 451 Fahrenheita, pošto na toj temperaturi gori papir? Aha. 451 Fahrenheit je... Pa, vero, ne znam. A? Ne znam, ukuci na, ajde na telefonu. 451 Fahrenheit, 2 Celsius. Papir ajde. Gori na... Papir gori na 230. Pa eto. Da, mora više. Mora više. Ajmo da vidimo, mlanjene, moje rosna cveće, kome da... Ali pitanje je pojavljivanje plamena ili tin, ili da će samo da istinja onako, da postane ona doći. Ako ga staviš na vrelinu, ako ga staviš na vrelinu 230 stepeni, planuće. Ha, ne mora da znači. A mora da znači. Mora, dobro. Temperatura dobro. Paljenja je to, razumiješ, okay. Paljenje papira. Okay, 1544. Okay. William Gilbert, engleski lekar i fizičar. Mhm. 1686. Gabriel Fahrenheit. Sad smo ga pominjali. Nemački fizičar i pronalazač. Pa sad smo ga pominjali, kako dobro. Konstruktor prvog termometra sa živom da. Je zapravo Fahrenheit. Jedan od tri skale koje se u svetu koristi za temperaturu, Celsijusova, Kelvinova i Fahrenheitova. Tako. 1693. Ja sam inače, ja obožavam Celsijusa najviše, ali dobro. A zato su lepa, dekadna. 1693. rođen Georg Raphael Donner, austrijski vajer, prvi Donner napravi u Beču. Tako je. 1743. Jean-Paul Marat. Francuski lekar i novinar, jedan vođe francuske revolucije. Marat završio život u Kadi, tamo bila sobarica. Stvarno? Vilama, ili se na to pogrešio, ili možda neki drugi. Ne, sobarica, vilama, krevet njemu namješta. I svi gledaju. Ne znam, je to, druga ne znam da li je to Mara ili neško ne. Neško, neko od revolucionara prvih francuskih je završio tako što je... Pa vidi, lepota francuske revolucije što je pojela uglavnom svu svoju decu. Tako da, uglavnom, niko ko je započeo revoluciju nije dočekao da vidi kraj. Jer se ujavio neko ko je revolucionarniji od njega, pa ga skratio za glavu. 1756. Mara je bolava od kožne bolesti, pa je često se kupao u Kadi da smanji neugodnost od bolesti. Dok se kupao 13. jula 1790. Charlotte Corday je njegovim stražarima tvrdila da je kurir iz Kana u Normandiji, gdje su se nalazili izbjegli žirondinci za koje tvrdili da spremaju prevrat. Kad su Charlotte pustili kod Mara, ona mu izdiktirala imena žirondinaca koji su navodno u Kanu spremaju prevrat. Nakon što je od nje čuo imena, rekao je da ih sve treba na giljotinu. Ona mu je na to zabila nož u prsa i ubila ga u Kadiji. Ona je bila žirondinka i njena akcija zvala osvetu. 1000 žirondinaca različite ubijeno je tada pod optužbom za izdaju. Ona je također ubijena na giljotini. Ona je ubila jednog čovjeka da bi spasila 100.000. To je bila njena. Eto, zanimljivo da je u Kadiji Žigmund super, Ive Žigmund Karner. Ovo nije znači imao kožnu bolest. Tad su imali kožnu bolest. A, verovatno. Tad su ljudi kupili parfeme u glavu. 1816. Emanuel Lloyd, američki slikar nemačkog podrijetla. Rođena Aleksandrina Viktorija, britanska princeza.
Pa onda, 1905. Mihajl Šolohov, ruski pisac, dobitnik Nobelove nagrade. Tako se kalio, čak se imamo stativa. Da, čuveni Tihidon. Šolohov. Ja čuveni, sam, zločini kazna. Da, zločini kazan. U registraturi da. I bakonja Frabrne. Frakonje Babrne. 1906. Harry Hess, američki geolog. Pa onda Mihajlo Janketić, 1938. E, čak je pre Miša Janketića, rođen je i George Tabori, mađarski dramatičar i režisir, Aleksandar Hristovski, pesnik i prevodilac. Nemam. Mario Boljuni, hrvatski pijanist, orgijaš i skladatelj. Zdravko Tomac, političar i pisac 37. 38. rekao si Miša Janketić. Miša Janketić, najma najpoznati kao vaspitač Bailey iz Sivog doma, a svakako najstrašnija pukovnik Tomić u nepokorenom gradu, genijalan glumac. Znaš da pukovnik Tomić napravljen po staroj istorijskoj ličnosti? Znam, pošto sam baš pre neki dan gledao malo, kopao sam nešto, neko postavio link, pa sam, sam gledao gde je živo i kako je. Bio je Tomić, jebote, stvarno ustaški zlikovac. Baš se, mislim da bio pukovnik tog, oni su to zvali UNS, ustačke nadzorne službe. Da, inače, Mihajlo Jankić je iako je bio kandidat SPS-a na prvim izborima, kasnije se okanio od te vrste politike, ali ostao je dosledni antifašista i borac protiv rehabilitacije četnika, jer njegovu majku zaklao četnik, koji je bio sveštenik pritom. Pop Maca. 1940. Josif Brodski, ruski pesnik i esejista. Dobitnik Nobelove nagrade. Pa onda Bob Dylan. 41. 41. Danas je, znači, 80. rođen Boba Dylana. Jebote Bog, se ne znam čovjek imao. Muzičar, pisac i pesnik, veliki čovjek. Ja bih na prvo mjesto stavio pesnik, odnosno tekstopisac, a pošto jel postoji razlika između songs i poems, on piše i songs i poems, i užasno mnogo volim kad neko koji ima više, kako bih rekao, koji muziku razume više na način na koji ja razumijem nego Bob Dylan, kada uglazi njegovu pesmu. Da, da, da to, ono što ti, to je ono što ti zoveš drndava muzika, je li tako? Meni to malo, ali mislim, bukvalno, ja mlađo nikad, pjesme, ali stvarno sad razmišljam, nikada nisam čuo pesmu Boba Dylana da je neko izvod, da kažem, e, dobro je, ali mi je Dylanova verzija, ali mi je original bolji. To mi kod njega apsolutno nikad ne važi. Ja znam da je blasfemija. Znači, tebi to njegovo ulično sviraštvo nervira. Za meni to blasfemija. A što je tako? Što ti to smeta? A mislim, on je, znači, ono, on mi je kao, pošto on pokrao Woodya Guthrie, mislim, kažem, ajde, ne pokrao. A, recimo, pokrao je. A, mislim, pokrao, u nekim instancama ga je baš pokrao. A, nije ga i pokrao. Jednostavno rekao, u fazonu samo ću izbaciti komunizam iz ove jednačine i bit ću popularniji Woodya Guthrie. Znači, jednostavno, neću biti radikalan kao on i sa tom istom vrstom pesme ću uraditi mnogo više. A, da, nemaš mu, neosporan je talenat. A, ne, pokrao, ko je rekao da on nije talentovan, jebo, to treba znati i ukrasti na kraju krajeva. Ali je fora što je... Od koga je ukrao pesme, mislim, od koga je krao pesme, ono... Kompletan stil i fazon muzički izraz je uzeo od Filipa Guthrie. Od Woodya, od Filipa Guthrie. Ali pesme su od Filipa Višnjića. Od koga je krao pesme, on je stariji od rock'n'rolla, jebate. Dobro, ali od Woodya Guthrie ukrao skino ceo taj fazon. Či imao je od koga, imao je uzor kao što recimo... A Woody Guthrie je skrao od Johna Stowa, jebi ga ono koje... Ne, Woody Guthrie je nastavljen na tu tradiciju tih, ono, to se zove skifl. Pa ovaj od Freda Skifla, ovaj krao od Rudija Džvinga, ovaj je na kraju uzeo to od Indijanaca, koji su to ukrali od Eskima, koji su to ukrali od Tiranosaurus. I razvoj ono muzičkog izraza. Naravno je rock and roll nastao u braku ono bluza i kantrija. I kad se volite kad jedan lokalni alkos pitao našeg drugara, znaš ti, bubnjar, kaže mi, znaš ti od čega je nastao bluz? Kaže, od drveta. Kaže, bravo bubnjar. Trebalo da zvuči nešto pametno. To je trebalo da zvuči pametno. A moj je rekao glupost. Da li to Đorić? Pa naravno, ovo je rekao i glupost lupio. Kao, znaš o čemu? A to tako, idu na kurac, ti što te oči da pitaju nešto koje je jako pametno. Kaže mi, znaš od čega je nastao blues? Ili rock and roll. Da, od čega je nastao blues, kao od drveta. Ali najbolje od svega što ja znam, autore, poznajemo autore izjave, pa znamo da nije uopšte ima nikakve visoko intelektualne pretenzije. Samo da ga otrese, da mu kaže glupost. Samo strešno što ima i pobedio. A to isti čovjek koji je rekao, kad su snimali demo, pa ih je tonac steo da im kaže kao, ako imate kod kuće kompjuter, možete kao malo srediti, kao ovaj u soundboardu, imate kompjuter, rekao, nemam, ali imam televizor. Znaš te ovaj... I kraj rasprave. Znaš te ovaj rekao, pa dobro, i prestao da nudi šta oni mogu da urade. Samo je završio. Samo dobar moment, legne. Vratimo se na Boba Dylana, sve obrede od Boba Dylana su bolje od izvedbe Boba Dylana. Znaš jedno da kažeš da ti je bolje njegovo? Da, bolje mi je. A da postoji obrada? Pa verovatno Hervey to Steven, nemam pojma, ne znam koja je. To je Dylanova pesma? Ma nije.
Nije, nije. Sad ćeš pošto znaš da je, meni kad neko kaže dobre pesme, ja uvijek pomislim da nije originalno. Može biti Dylan. Može ladno biti u originalu Dylan. Ove, 1944. rođena Patti LaBelle, američka pjevačica. Sad ranišem koja mi je najdraža Dylanova pesma, nemam pojma. Čekaj, ja mislim da Mr. Tambourine Man njegova isto. Jeste. Pa je ona njegov, mi možda i najdraža. Ali voliš Birds, jel da? A volim Birds verziju. Pa onda, ne znam, meni je, čekaj, koja je još dobra. Da. Znaš koji meni, znači, band koji mi je, ono ništa nikad ne znači, da neki, oni kemezavi, klinački, ovaj emo punk pop punk band My Chemical Romance mislim band je sranje band je teško đubre a čekaj da izgovoriš kažem ali poslušaj njihovu obradu Dylanove Desolation Row koja je ovaj kako se zove bila u soundtracku za Watchmen ne slušam ništa a da li znaš kako ne bi uopšte znao da je My Chemical ja sam čuo pesmu i kao šta je ovo ja sam kao debil sedeo pazi pošto sam čuo stvar u filmu onda sam kao debil sedeo u bioskopu do kraja špice da vidim šta je i kad sam video da je My Chemical Romance bio sam u zonu au radije ću osjeći vlasti ti uši iskuvati pasulj i pojesti ga nego što će slušati My Chemical Romance. Veruj mi da Desolation Row od Dylana obrađena od strane My Chemical Romance remek delo. Ne sumnjam. Ne sumnjam. Priscilla Presley, 45. američke glumice, supruga Elvisa Presley. Po čemu je ona nama najpoznatija? Pa u Golom pištolju. Po ulozi najbolje ribe u Golom pištolju na svetu, u kojoj je Frank Drebin zaljubljen. Kako se ona zove? Kako se zove u Golom pištolju? Ja znam. Debi, nije Debi. Ne. Nije Debi. Ne. Kako se ona zove u Golom pištolju? Moj, da, sve smo zaboravili. Da, Marešti 40, ali sve u... Tansu Çiller, Kurdiš Killer, turska političarka, prva žena, premijerka Republike Turske. Mm-hmm. 1953. Alfred Molina, engleski glumac, njega volim jako. Na odličan, Alfred Molina, odličan. Christine Scott Thomas, engleska glumica 60. godište, Joe Dumars, američki košarkaš, sećam ga se. E, John Reilly, 65. glumac, komičar, pevač, scenarista i producent. Suada Dilberović, prva žrtva opsade Sarajeva. Tuga, tuga. Kako lepa žena je. Užas. Alan Katić, glumac, pa je rođena Ruslana, sećaš Ruslane, ukrajinske pevačice? Pa Ruslana je bila ista kao ove naše. Ove, tako nije, ona je bila više, Ruslana je bila više neki ono paganski metal, sećaš da je bila u nekoj vučoj koži. Ne, sećam se, mislim da je bila ista stvar. Na današnji dan rođen je pa Jelena Đokić. Pa onda Jelena Đokić glumica. Umrli. Jeste, dobro. Irakli, Konstantin Vizantijski car 641. Nikola Kopernik 543. Da. Joakim Burk, nemaški kompozitor. Luis de Gongora, španski književnik, George Rodney, admiral, Vladimir Becic, slikar 1954. John Foster Dulles. Je znaš Dullesa? Dulles. 59. godište je umro, ovaj Dulles. Da, umro već. John Foster Dulles. Da. Misli se na čoveka po kom se zove aerodrom u gde beše. Dulles Airport u gde je Dulles Airport? Ne znam. Ima Dallas, Texas i Dulles New York. Si rekao da je Nikola Kopernik u 43. Jesam, naravno. Duke Ellington, 74. Pa je onda umro Roldo Aguilera, predsjednik Ekvadora. Pa je umro gospodin James Harold Wilson, publicist. I Dragomir Stanojević, srpski kaskader. E, 2015. umre John Nash, a onaj Nobelovac, po kom je snimljen, onaj ludi matematičar. Znaš ko je Dragomir Stanojević? Film Beautiful Mind. Znaš ko je Dragomir Stanojević? Ne znam. A naš čuveni kaskader. Bata Kamen. To je njegov pravi. To je Dragomir Stanojević. 2019. umro Dušica Žegarac. E, Dušica Žegarac, genijalna glumica koja se jako plaši. Naravno, ja se plašim. Gledao sam za vikend ovaj kompilaciju trash horror trailera, pa je bio između ostalog i onaj Enigma, čuveni Fulčijev, iz što snimu u Sarajevu 87. Ona je igrala tamo. Dušica Žegarac ima zapažen u Dušica Žegarac je strašna. Da, samo se, bukvalno tako je. Znači, ono, glumi kao neku kevu te neke glavne Dušica, znaš kako, Žegarac sama po sebi samo dođe i ona i strašna je da strašna je u Tete sindromu i tamo je strašna znači to je tu nema priča ona kad se pojavi jeziva je jest ima nešto jezivo u sebi kaj si rekao 10 kutija kutona 10 kutija kutona da raži bulec 2, 4, 6, 8, 10 alarm od 7 do 10 malo švedskog zvuka. Ovo je bio Manji Brader i Unbelievable Gluca, njegovog posljednjeg albuma, znači pre milion godina, pre 10 godina. Hoćemo novi album Manija Bradera. Dobar dan, je to sad Brader, mogu li dobiti Manija? Manija mogu dobiti. Mani, daj malo. I da se misli da mu se vrati Indi da svira klavijature i da bude potpuno sve genijalno. Ne može sad Indi da se stigne, da se vrati. Da, ne može stigne. Da, jednostavno. Ali Jugoslav koji je napustio Indeks o radio pozorište. Ne može se... No turning back, tako što bi se reklo. Ali kad bi se vratio Manji Brader, dobro, na ovom albumu već nije bilo Indija. Ali čovjek se ukrenuo, su jako interesantno. Čovjek snimio
četiri strava albuma, pet. Mm-hmm. Na engleskom je se ukrenuo da bude da svojoj rodnoj Švedskoj, da bude tamo pop zvezda I sad izdaje albume na švedskom. A ja to ne umem. Ove, molim vas, a Reomirova skala koja se koristi isključivo jedino ukrštenim rečima. Da. Jel vas zanima kako peške da prebacujete Fahrenheit u Celzijuse? Od stepeni Fahrenheit oduzmete 32 I podelite sa 1,8. Već sam vas izgubio. Mislim, ste vi normalni, što znači peške? Deljenje peške to je peške, pa genijalno je. Nisam znao to, ali stvarno tako ne postoji. Deljenje peške ne postoji. Znači, dobiješ Celzijus Fahrenheit, peške pre, oduzmeš 32 I podeliš sa 1,8. Aj podeli sa 1,8, bilo šta. Ja ne bi znao. Peške sada ne bi. Ne bi znao pismeno da podelim, ja ništa se ja ne znam. Zaboravio sam. Kako se radi. Da, mislim, realno nisam nikad ni zvao. Ja sam znao da delim, ali... Ja sam to pismeno deljenje zvao merdevinanje, jer mi to izgledalo kao da praviš merdevinanje. Da, da. I nekad su neki brojevi znali da budu do kraja papira jebote, onda idu. Pa zavisno. Evo jednostavno, ti ovdje vratiš 15, pamtiš ovdje prebaciš, vidi. Ovdje gore ostaviš, ono gore, meni on ostane da stoji, pa pismeno, po nedelju dana mi stoji gore, to pa pokupim kasnije. Pismeno deljenje, ja to nikad nisam znao. Hvala Bogu za ono digitrombuje, koga izmislio, ljubim vas, tamo gdje sunce ne sije. Kaže, vinjeta iz Coffee and Cigarettes, Žarmušovog s Alfredom Molinom I Steve'om Kuganom, predobro. Dylanova Story of a Hurricane, super. Pa onda kaže, prvi album je super ostalo zranje. Dylan peva kod ima mokra leđa na promeni. Onda Daško mora da kao ja voliš onog suvanjavog mladog momka što svira oko Jovinog spomenika glas mu je kao četiri Boba Dilana na tri paklice cigareta dnevno. Da. Kako da ne. Čekaj, daj si ono koga mislite. Ruslana je odlično tome guilty pleasure uvek I za uvek. Jedini put kad sam se zainteresuo za Euroviziju. Znači, slana dobra riba, onda ćemo pogledati. Jedna od većih prednosti, čemer hvalisanje, jedna od većih prednosti kad odeš u Grčku je što ustaneš u 8 I uhvatiš Zolija I početak Alarma. Uživa neku Grčku već, kao što mi je ono, kako ste tako rano uspio da stignete, mislim, tek je druga polovina maja. Ne znam kako je more. Može u ovom muzičkom radio kalendaru povijest ponedjeljkom I pominjanju Boba Dilana još je falilo da Daško kaže da je Bob Dilan bio četnik I da dobije kompletan ugođaj. Ne postoji veći. On je Đorđe Balašević na interplanetarnom nivou. Da, ne, nešto drugo je Daško treba da kaže, ali ne sme da kaže pošto će biti spržen, spaljen, bačen u jarak. Ko je, šta? Bo smo rekao šta sam imao. Nisi rekao ono što si prošli put rekao, pa si sad ipak izgrbavio da ne kažeš. Sad za Boba Dilana? Da, reci ko je bio, slash nije bio na koncertu. A ja? To, pa da je bio na Bobu Dilanu, pa sam ostao 20 minuta I pobegu. E, tako reci. I nije mi žao. Sad, mislim, što je najbolje, ja sam... Grebu na vrata, znam, ulaze fanove. Ali ja sam išao u Varaždin da gledam Manic Street Preachers, da se tači imao da ih nikad više, nigde neću vidjeti. Umeđu vremena sam I gledali dva. Sad kad uđu Rokeni ovde... Ne, još nisam poslušao nove Manic. Sam misli, dolaze CSI da otkrije ovde zašto. Dale, na suvom, ali da. Skroz mokar. Ispišali mu se u dušnik. Dođe ovako. Sipali mu žbađu. Pa miriši, kažu. Pa on je udavljen. Smell was murdered by žbađu. Baci naočare. We won't get full again. We won't get full again. Kako se Horatio Nelson baci naočare I kaže. Horatio Kane. Kaže, ovo je, dragi ljudi moji, ali onda skroz suvom, na brdu gde nema... This gentleman is murdered by žbađu. Znači, bukvalno u Deliblatskoj peščari gde nema ono, gde nema grama vode, gde nema kapi obične rose, dale pronađen skroz utopljenu žbađu. Pa to bi bilo loko je bolje original od Dilana. Leka. Loko je tako nikakva pesma koja uopšte nije, ali to čak ni ne nervira. Niko samo tako ništa. Ali pušu ventilatori u njih kad izađu, to je najbolje. Da li se bavili slučajem Dušana Dunđera? Ja to tek sada otkrio. Ko je Dušan Dunđer? Ne znam. Znam za Dunđere I Supljare. Kaže, da li je pobjeda Italije na Eurosongu dokaz da se posle pandemije vraća gitarska muzika u mainstream? Koji je prorok to rekao? Da. Prorok Dašim je. Ajmo da vidimo mladene varijeme. Ajde, vremenske prilike možemo. Yes, we does. Inače, tog dana u Varaždinu gledao sam pod jedan majke sa baretom koji je većinu vremena bio odsutan Sabine, a iz stvarnosti, da bi na kraju pao. Pa onda, on je pao da ne bi gledao Dilana. I to je bilo genijalno. Znam da je ovaj, kako se zove, majster James Dean Bradfield iz Manic se rekao, what about the band before us, huh? What a rock and roll nightmare! To je bilo... Bilo potpuno genijalno, pa se je pao. I pitan, I bilo, mislim, čak I došlo, mislim, lekari su ga odveli. Pao je kao,
A onda su, onda su Manix isprašili najbolje na svetu i onda sam gledao 20 minuta Dilana da ispoštujem i paljba Bežanija. Ove, da idemo vreme. Ajde, ajde, vremenske prilike. 13. Čuo da Dilan praši u Ljubljani, to mi praši u Varaždinu, u Varaždinskim toplicama. Ne, to kaže ovaj, u, u ovom tajvanskoj kanasti. Znaš kad dođe na... To mi nikad nećemo, ta scena mi samo nije jasna. Ta scena mi nije jasna. Čuo da praši u Ljubljani? Ne to, nego... nego Dragucar. Ne, ovaj drži, aj Dragucar svire sa njim, Petar Božović, nego oni drže tu... Je li on tu neki predradnik na toj deponiji? Je on tu, šta on... Ne, Petar Božović, da, šta je on... kralj deponije? Ti si imao to čovječe, verovo ili ne, ti si imao likove koji su ono kao u tom nekom svetu so to kao tog nivoa kriminala, ba to glavno romski, romski bilo. Ovaj pa on kao glomi Roma. Pa ne glomi Roma, ali da bude malo ova egzotika, jebiga. Kao Beli Bora. Kao Beli Bora otprilike da. Ali uglavnom si imao tu kako, zna se koliko deponiju drži, ko prvi dobije da pretrkeljiše deponije. Da, i on je za ogromne pare. Pa jesu, ja znam. A on je kao tu neki ono. On je tu glavni. Da, glavni na toj deponiji. Mhm. 13 stepeni u Subotici, Sombor, isto toliko Novi Sad, 15, Zrenjanin, 14, Kikinda, 13, Banjski Karlovac, 14, pa ja nikad nisam ni postao pitanje o tome, to mi nije, nije mi ni zanimalo. A kraj deponije, tako dosta kustavice. Banjski Karlovac, 14, Loznica, 14, Mitrovica, 15, Valjevo, 14, zatim Beograd, 15, Kragujevac, 14, Merska Palanka, 16, Veliko Gradište, 14, Crni Vrh, 8, pretežna oblačnost ili delimična oblačnost svuda. Negotin 18, Zlatibor 12, Cjenica 13, Požega 15, Kraljevo 16, Kponik 11, Kršumlija 16, Kraševac 14. Kaži ti meni u čemu se radi? Ćuprija Niš 15, Leskovac 16, ti voliš kamenje. Kaži ti Zajčar 17, Dimitrovgrad 15 i Vranje 17. Šta se dešava s fucking vremenom? Znači danas moguće ne, kiša, beda. Sutra 29, pa onda sredio 21, pa u petak 22 i kiš. Rekli su da neće uopšte biti leto ove godine. A ne, možda. No, rekli su biti 15 vrelih dana, raspoređenih strateški, ali da će u principu biti stalno ovaj, vrljavo. I da će cijelo, cijelo leto biti vrljavo. Tako zvano vrljavo leto. Vrljavo leto od 2021. Vrljavo leto. Kako ću ti se usrati u život, kurvo? Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Kako volim ove kreativne anagrame na community u povodu izjave sreće rođendan. Šta ima? Koji su mi najdraže, sraće ti Rendan John i sraće ti Nađin Dron. I to isto dobro. Evo, ja sam ti kažem, pevač pobjedničkog benda zatražio test na narkotike. Zatražio kaže, i oči... Ali čekajte, ljudi, pa stanite. Mi smo se pre 15 godina umirali od smeha na priču o tome da je predsjednik Molvan i Zlad izbačen s Eurovizije zbog dopinga, a danas je to prava priča. Pa ne, znači, mi smo se na to smeli, kao je genijal, da ko se sjetio da izmisli priču o čoveku koji je izbačen s Eurovizije zbog dopinga. I ovi danas kao pa daj, nemoj me. Znam, nije on dopingao svu masu, pa da su svi ono pomislili da je pesma dobra. Mislim, ne razumijem sad o čemu se... Ali s druge strane... Test, nemoj, da, drogiraj se čoveče, to je tvoj rok pravo. Drogiraj se, tvoj rok pravo. Da, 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 treba, treba na poligraf da ide. Prvo na poligraf i to srpski poligraf da mu pošalju, pa onda sve ostalo. Ovaj sledeći godine krenu naši rokenjine na Evroviziju kad razvare Zoli, Đorđe, Davidi, Lanovi i Aldovi. Aha, matori. I skidaće. Ove, kaže, ja bila na koncertu Dilana u Beogradu. Bilo nešto malo ljudi, on jadno izašao i ponovio nekoliko puta greška. Ove, pa kaže ovako. Anders Vendin, Mani Brother, je 2011. osuđen za seksualno zlostavljanje. Ne znam, znam, da, znam da mi je njegov drugar, ovaj, kako se zove, Mani sister. Franz Nikolaj, Franz Nikolaj pričao da on ima, da je Mani Brother jedan od likova koji vole se skida go kad se napije. I da vole se blamira s tima. Nisam znao za ovo. Nisam kako nikad ništa o tome nisam pročitao. Pa ne znam. Mislim, ja baš pratim njegov rad i ono, ne znam da je da je osuđen za nešto. Može bi optužen za... Mislim, moguće. Ne bi me čudilo, pošto, pošto je Jelkos tako ponaša. Može da bude i u drugim sferama idiota. Ne, ne znam da je osuđen. Ove, moram malo pročitati o tome. Ove, pošalje me Janu Karlešu na Euroviziju sledećeg godina da Evropa pošteno drkne. Pa i sad su što, kao nismo. Sve, sve kao nismo postali Evropi da pošteno drkne. Da, imali su ajde, trodrk, mislim. Mislim, ono, naše, na, naše mačkice su bile najporno na Euroviziji. Da. Ubedljivo. Ove, dobro jutro, kurati drugari. Šaputali ste nam na jastuku, mrsko nam bilo ustati do sada. A, blago vama, ljudi. E, sreća je, onako u 8.32 može da stavi kapu. Onaj... Da. Ko je sam ustao? No, kaži mi kako će biti leto 2021. vrljivo leto? Da li nas očekuju tropske temperature? Hoće li biti nepogoda? Kad na letovanje? Hoće li biti kupanje u septembru, pa možda i oktobru? Marko Čubrilo otkriva u kom delu Srbije će biti najtoplije. Znači,
zemlja u kojoj je vremenska prognoza ovaj, stvar kontroverznog i bombastičnog naslova. Mm. Ali Blitz koji, by the way, pogledaj, ništa. Blitz je skroz, oni idu, Blitz skroz ide u fazonu, skroz u fazonu izbacivanja politike iz javnog života. Da, da. Samo bijedni ljudi, sirota, deca, oronule kuće. Evo kurir. Sve neke tako teme, to je jako čudno. Masovna tuča huligana je udar na klan Velje Belivuka. Leto će trajati sve do oktobra, a Marko Čubrilo predviđe, mm-hmm. ovaj, ali mislim znamo da su sve vremenske, zapravo dugoročne prognoze nepouzdane, da je to pitanje, mm-hmm. ali on kaže da će ovaj, najtopliji dan, sve je izračuno čovjek, evo, kaže. Mm-hmm. Jako dobro. Bratski, bugarski narod će uvijek u Srbiji imati prijatelja, Vučić ispuni sve što obeća, kaže, rade, Vučić kaže, ovo znači ne možeš, evo, veliko vekovno, konačno pomirenje između nas i Bugara. Bili smo tradicionalno neugodni protivnici jedni drugim kroz istoriju, sad je to sve sređeno. Evo kaže, ne treba očekivati tropske vrućine ovog leta, kaže Marko Čubrilo. Mm-hmm. Ove, i tako, padavine, vidi, padavine, bit će stalno padavine. Mm-hmm. Padavine, ti će treba da bude suvi, biće kao sublje, ali ovaj, ipak od onih vrelih leta na koje smo navikli prethodnih godina, kao neće biti. Dve strane je Blica ubio na vremensku prognozu. Ala vera, ono što je u normalnim novinama jedan kvadratić od dnu stranice, kod Blica je duplerica. Da imamo što imamo Grigorije koji je obodirao Marinika fotorobot. Kako bi trebalo da izgleda kandidat opozicije za predsjednika Srbije? Da ima između 40 i 60 godina, da nije političar, a možda bude i žena. Mm-hmm. Eto, možemo time da se pozabavimo. Ali pre toga bi ja bi pre toga gledao navijače. Pa da. Jer, brate, zna se ko upravlja ovom zemljom i zna se... Mm-hmm. Zna se, jedna velika istina, da mi smo živi jer nas navijači još nisu ubili. Legendarni, genijalni, brutalni, totalni. Znači, LGBT jutarnji program. Alarm sa Mlađom i Daškom. Cult i She Sells Sanctuary. Male izmene u programskoj šemi radija Daško i Mlađa. Mm-hmm. Znači, večeras sportski pozdrav ide, sportski pozdrav ide od 19 časova, pa kada oni završe, pošto im 2 sata priče nije dosta, negde oko između, oni završavaju negde pre 10, mm-hmm. i onda posle ide kupek od 10. Kupek ste navikli da ide ponedeljkom u 8, međutim, a sad ide od 10 u budući ići, i to je permanentna izmena. Sve ostalo znate, utorkom imate ovaj, kako se zove, Sonju, mm-hmm. sredom imate Migeta, četvrtkom ponekad imate Šarnog Otikle Smilju. Ne, ponekad ima svog četvrtka. Ponekad, prošlog četvrtka mislim nije bilo, recimo. Misliš? Čim mislim nije bilo prošlog. Mislim nije bitno, četvrtkom da imate. Ali računamo da je to njihov stalni termin. Mm-hmm. Pa kad urade, urade. Mislim, ne, ljudi, ono, kako ti kažem, mislim, zbog ogromnih plata koje im dajemo, trebalo bi da radi češće, ali, da, ali dobro je ovako. Okay. I nedeljom imate ovaj, na ivici ofsajda. Tako da, ovaj, uvijek tražimo mlade talente da rade emisije. I što sam ovdje što reći važno, e da, imamo nešto interesantno, a to je da od danas, mada krenulo od petka, ali od danas svakako sigurno, sve naše emisije bez, ovaj, kako se zove, podcasti bez muzike imate i na našem YouTube kanalu. Tako da, ovaj, drugarica Biljane to preuzela na sebe da vredno radi i stavlja svaku emisiju, tako da i na YouTube-u možete ovaj, da slušate svaki, bit će kasnije u danu u odnosu na ovo kad mi postavimo, bravo. Ali uglavnom bit će u toku dana. Bravo. I eto, to su vam servisne informacije, što nešto pametno kažem. I da, i pošaljite, molim vas, ovaj, setite se da pošaljete 973 na 3030, znate da mi uglavnom ne, ovaj, ne apostrofiramo nešto, pošto te dece kojima trebaju pare za lečenje stvarno jako mnogo, ali ovo nam je bilo, ovo nam je važno zato što su jako, zaista radi se o ogromnoj svoti novca koju su ljudi manje više uspjeli da prikupe. Najveći jako deo, malo da. Fali, da. Mislim malo, ne fali malo, fali puno, ali odnosno to koliko je cijela suma, ovo je stvarno zadnji stepenik. Yes, i onda hvala smo preko vikenda po nekoliko poruka u ako niste ili ako jeste, a možete još ovaj, kako se zove koji, ako možete priuštiti sebi još koji da pošaljete, znači 973 na 3030 jer stvarno treba 2,5 miliona evra, a mislim da su sada na tipa 2,3. Da, znači pališ. Stvarno jako blizu, a mora danas. Mm-hmm. Mora danas, mislim ok, ono, ovaj, mislim da će danas moći onda ode na tretman, ali da je potrebno da se cijela svota pojavi na računu da. Koliko danas. Jel toliko košta ljudski život? Eto, da, u Srbiji da ako, ste, ako ste se pitali koliko košta. Pa da, ovaj, e, a sad ono, ovaj, a sad neljudski život. A sad rubrika neljudski život. Da. Navijači. Navijaštvo kao posao, navijaštvo kao državna služba, navijaštvo kao zločin. Jeste, pa vidi ovako, ja ne potičem iz stare navijačke porodice, ali ovi, navijaštvo je nešto mlađe, jel da? I možete reći niko da od nas ne potiče počelo... navijačke porodice, zašto u vreme kada smo krenuli, pa čalci išli na utakmice, to nije bilo svinjstvo, razumiješ? Nije bilo, da. Nije bilo, da. Kada je navijaštvo zapravo krenulo? Kraj 80. Druga polovina 80-ih, formiraju se navijačke grupe s nacionalističkim predatom. Kada je krenuo posao da bude navijačko? Ti na primjer imaš klubove navijača, pazi, klub navijača Vojvodine iz 20-ih godina,
to se zvalo ovaj klub ljubitelja Vojvodine. Znači oni oni postoje iz 20. godina. To su bili ljudi koji su organizovali, odlazili, cugali, zezali se, bodrili tim na na način na koji su pravili nekakve zanimljive koreografije, da, pesme, da. Smislili i ostalo. I to postoji. Torcida je bila ne znam, formirano još 50-ih i ne znam, organizovani navijači Partizana, postoji zve, sve to postoji, ali ono što... To nekako bilo japanski, mislim, odlaziš i na stranu, pogledaš lepo. Bilo je lepo, čovječe, idu, idu navijači dva protivnička tima, pogotovo kad je gradski derbi u pitanju, idu zajedno na stadion. To bilo druženje. Idu da se, i onda lepo dok traje utakmica se podjebavaju i ostalo sve kako treba, ali ono ko odlazi, dolazi sa stadiona zajedno. I ponekad, kad je baš ono, znaš, kao kad je baš ono visoka tenzija ili nešto baš bilo na terenu, znaju da je budu neke čarke, pa da se popičkaju prijatelji oko toga, jer su različitih klubova. Navijači pa bude i nekakvog ne. Ono... Bo bude, bilo je i ono kao, možda ako bude tuče, bila neka nekako, onako kako ti kažem, bila je, nije bilo morbidno. Brate, bila je pošteno, znači pesnica u Buji. Pa ne, bilo je, nije bilo pesnica u Buji, nego bilo čak i bilo, bilo je, bilo je ok. Fair play. Pa ne, samo fair play, nego bilo nekako, nije bilo da od toga posle ono država crkne, razumeš? Da, da društvo urikne od toga što se dva navijača popičkala u pijana oko toga koji je golman bolji. Pa znam. Znaš, to je bilo okej. Okay. To je bilo okej. Okay. Jedino najbolje je bilo... Tito nije davao, Tito branio. Mali pro... znaš koji je zapravo prvi najluđi, ono kao baš heavy, ovaj, kako bih rekao, moment za policiju bio u, još u SFRJ? Koja, koja u kada je... Zvezda Hajduk. Pogrešiću, uglavnom pogrešiću skoro sve, ali činjenice neke će ostati. Mora, mora, mora zgroda mi je ovaj, kako se zove dojavi. Ali otprilike, utakmica se igrala u Vojvodini, radilo se o klubovima a ne niže Bačkoj, radilo se o klubovima Bačkoj koje su imali navijače Crnogorce u Vojvodini. Mm-hmm. Nešto Lupiću, Crvenka Vrbas, tako nešto. Da li su kasne 70. ili tako nešto, uglavnom, bio je tu neki rivalitet između ta to ima i to koji na i uglavnom policija je na ulazu oduzela ne znam koliko pištolja. Su ovi hteli da ponesu za Šenluč. I bile fore da pošto su sve svi ti navijači su bili da li aktivni ili vojna lica u penziji. Fore je bila da oni nisu hteli da se odreknu svojih livora, tek kada je svaki dobio otprilike kada je za svaki pištolj postavljen na papir na kom je napisano ime i prezime vlasnika i uredno vraćen posle utakmice, tad su pristali da ih predaju za vrijeme trajanja utakmice. Tako da je to bilo, je to bio jedan od u Jugoslaviji je to bio najheavy posao za policiju to pre druge polovine 80-ih. Znači kada su ono bilo ne možete unositi pištolje na stadion, šta god hteli da radite s njima, ne možete da unosite pištolje na stadion, na šta su ovi bili, a zašto mi ne možemo kad mi ga ne skidamo ni kad se tuširamo. I onda je bilo tek kad su ih uzeli, kažete ne znam koliko stotina komada oružja je bilo oduzeto i uredno vraćeno posle. Posle utakmice sve ono znaš, prvoborcima iz Lupiću ono Lovćenca otkuda. Da, da, ne znam da, ali u principu to neko to divljačko navijaštvo počinje drugu polovinu 80-ih kada ulazi nacionalizam. I jednostavno onda te navijačke grupe postaju naš iz navijačkih postaju prvo u tifos ultra spički materijal do otvoreni huligani koji su by the way mislim engleski huliganizam je mnogo stariji od našeg i italijanski i mnogi drugi zapadni huliganizmi su stariji ali i dalje je to bilo kogo to u to vrijeme bilo tumačeno kao a sumrak fudbala užas katastrofa to nikada ni blizu pazi engleska je imala ogroman problem sa huliganizmom koji nije bio ni jednu desetinu našeg problema. Znaš, pa, dobro, ono što je nateralo rešeno zakonima. Ono što je nateralo britansku vladu tog vremena Margaret Thatcher da reaguje na način bila rekla zatvorićemo ligu i pozatvaraćemo stadione. On to će rešiti odmah. I pa je rešili su tako što danas ti na engleskom. Rešili su tako što dobiješ 10 godina zabrane. Dobiješ da jedan zatvor na stadionima nema nikakve ograde između ne danas nego već dugo, 30 godina nema nikakve ograde između publike i zato što ti imaš nevidljivu ogradu. To je da ako prebaciš nogu preko toga, neš više nikad ući ni na utakmicu, a ako zgaziš na teren ideš zatvor. Da. I to kao to, i to je ozbiljno, mislim, naravno, sve to podržava ogroman sistem nadzora, video nadzora, mislim, to je ono što je zapravo uništilo i što u stvari huliganizam engleskog prebacilo u niže lige. Zato što u velikim ligama ovi malo oni ga izvoze, mislim, kako bi ti rekao. Ga izvoze, tako da njihovi navijači kad se kako žele skrnavluka, oni odlaze u inostranstvo da kao Englezi terorišu lokalno. Mislim i to se promenilo. Sada su apsolutno ono kao na tim, ako si primetio, na tim evropskim i svetskim prvenstvima najgori, najluđi su ruski huligani zato što su ubice i sadisti. Da. I onda jednostavno da su čak dobro, mislim, nisu čak i ona... gori od poljskih, nisu gori od nezvoru. Jesu, gori su. Pa najgori su ruski. Te, najgori su ruski.
zato što ih ima najviše. Reći, kad je bilo ima nešto najviše u Rumuniji. I svi su fašisti, svi su idioti koji po šumama i gorama Rusije se po ceo dan ono spremaju da ubijaju ljude. Vežbaju to. Tako da ono kad nekog ne ubiju, naravno često, ali mislim kad znači ti vidiš da su to su ljudi koji samo i jedino se bave tim. Imaju u Rusiji imaš znaš šta je tu najluđe? Što ti u Rusiji možda imaš brojniju i goru huligansku armiju. Ali ona nije toliko društvena uticajna kao srpska. Razumeš ti sad, srpski huligani i dalje u inostranstvu ne mogu da naprave to što napravimo mi povremeno, imamo mi uspehe po naše novine, onako kao sve, kao upozorno strašno sramota, u stvari sa nekakvim zluradim ono dignutim kurcem u gaćama pričaju o našim huliganskim ispadima u inostranstvu. Ne. Jer jednostavno to je ono, mislim to je engleske novine rade, se razumemo. Ima Billy Bragg odličnu pesmu o tome, zove se The Few, o tome kako kao novine to suđe u stvari potpaljaju i neka vrsta nakaradnog šovinističkog ponosa se uvijek iskazuje, kad kao naši momci zavladaju trgom u Barceloni, a u stvari su ono idiot. A ovdje je što ruska ta huliganska armija koja kad krene s tim ruskim, ono, zato što u nekim zemljama da taj kult reprezentacije nije jak, u nekim jeste. Sad kod Rusa je u fazonu, znaš, ti svi nacionalisti, ludaci, ti što po šumama i gorama tamo goli do pasa, ono, tuku i jure sekirama, odlaze se onda izliju na jebiga na neki ono mirni holandski gradić, pa to bude katastrofa. Pa evo sad su na mirni srpski gradić su se ove izlili i to proslava titule, jel tako? E, ali to je, e sad, ono što stvarno nema nigde, verovatno čak ni u Rusiji, Rusija ima državnu bajkersku bandu i državno svašta, ali stepen uvlačenja države u fudbalskim navijačima ne postoji nigde kao u Srbiji. Možemo čak i govoriti da je ovo navijačka država, jer pazi, ljudi koji upravljaju ovom zemljom su sami pripadaju tom miljevu. I jednostavno ono, navijačka želja je svetinja u ovoj zemlji i oni su iskazali želju da, pazi, osvojili su titul, koga boli tu? Pa prvo su ono, može, u namisnom takmičenju. Postoji li način da ne osvoje? Znaš kao ono? Pa, postoji li način da ne osvoje? Postoji li, ja, da, nakon uspješnog da pecanja u buretu, ono strujom, da. Sad su ono, krenuli su do slave. Da. Ma mislim, da, sve to, ajde tad sad njegov. Znaš kao, to prelik, to mora da se izlije u ono kao, u Kosovo za patike. To mora da preraste u razbijanje izloga, u mlačenje ljudi, u ono sve to. A kao osnova, kao i za te priče bi trebalo da stoji fight oko tržišta narkotika. Mislim, da, i tržišta obezbeđivanja lokala. Da, to je. I onda je fora što ovi jednostavno navijači Crvene zvezde, znaš kako to je zvezda iznad države. Pa da ti kažeš, znači, fora pa jednostavno poklopio se. Naš predsjednik je prvo navijač Crvene zvezde, pa onda tek onda da. On je predsjednik navijača Zvezde, a predsjednik svih građana nikad nije ni pokušao da bude. On je prvenstveno predsjednik ovih Zvezde i Srpske napredne stranke. I jednostavno svi ljudi koji nisu jedno od ta dva, a ako nisu ni jedno ta dva, onda bolje beri kožu na šiljak. Onda to ne da ti on nije predsjednik, nego ti je neprijatelj i radi na tvom ono kao goritku. Apsolutno. I ti znaš da taj čovjek ono kao ove druge je neutralisao tako što im je doveo bivše delegate najgorih huligana iz drugih klubova da zavladaju tom tribinom Partizana. Da. I jednostavno neutrali su političke, kako bih rekao, disonantne tonove sa tribina. Lomili su izloge, inventare, nasrnali na goste. Lomili su izloge, nasrtali na goste. Lomili lobanje. I gurali flaše. Na šta bi si hao, smiješni ljudi su spasali živu glavu u beton hali, krili se po kuhinskim restoranima i bežali. Na obali Save posle su jake politike na kraju su ušli, oni su krenuli da razbijaju sve. I što da podrže kao, ovi su kao prošli brodom, pa su ne znam kao da pozdrave navi. Mislim to. Ne, to je bilo. Ajde da krenemo od početka. Ajde krenemo samo šta je država sve uradila da izađe. Upravo policija je napravila, ta policija koja se sada kurči kako će ona u buduće sve se one vuli nesreće koji izađe pa kaže grad Beograd je bezbedan grad i građanima neće ništa faliti, već im je falilo. Znači, nakon što im je 100 puta falilo, sve da im više nikada ne fali, ti ne možeš biti ministar policije. Što je za ostavku, razumeš? Ali ne može biti za ostavku kad su oni to organizovali. Znači, policija organizuje njima Brankov most se zatvara popodne za pešake da bi oni montirali pirotehniku. Zvanični grad to radi. V grad vode navijači Zvezde, Vesi. Svi su oni vole se kurče kako su ko zna kakvi. Znači, njima je to, pošto oni kandidati za muškarce, ne. Svi oni vole da imaju taj deo, brate, iako sam, brate, na funkciji, ja sam na prvo mesto, ipak, brate, crveno belo srce. Brate, poludio sam. Brate, ono ta sreća, povodom potpuno neizvjesne titule koje smo jedva osvojili. Mislim, razumeš me, moram ja kao nisam ja samo, ono, nisam ja govno ceo dan, nekad sam i navijačko govno. I onda, razumeš, ono, kao, razumeš, mora sam da čisto, ako mogu nešto da pomognem svom klubu, svom gradu, brate, da. To ću da uradim. Brate, Zvezda se voli, ostalo sitnice, znaš. Tako nije je. To, brat, naš, onda, sve ostalo. I onda su im dali jedno kilometar obale da je privatizuju taj dan i da jednostavno tamo bude ono
kako, i to, i to ti vidiš taj način da se, znaš, ne možeš jednim uglom usta da zahvališ to i da se kučiš, ovo je moj Beograd, ovo je slika u svijetu, pogledajte baklje uveče sa brodova, pogledajte pirotehniku, pogledajte vitenaš, kao, to je kao, to je kao lepo, a onda kao, znaš, mislim, taj ne seri kako može jedno bez drugog on, na Balkanu. Aj, možda da je Bundesliga, pa da kažemo, navijači Bremena napravili lepu koreografiju i završilo se na tome. I kao bilo je stvarno super izgledalo, uvek lepo izgleda kad se upali svetlo u noći. Ajde, dobro je. Ali mi znamo da iza toga kod nas sledi sadizam i fašizam. Znači mora, jednostavno, kako ti kažem, ti od sredine 80-ih ti klubovi imaju status jednostavno paravojski. I oni su nam lepo pokazali. Kako lepo navijač Zvezde posle napisao. Šta je miševi, pušite nam svima, da. Sljedeći godin ako nam se prohte, zatvorit ćemo autoput na 24 časa. I hoće. Pa da, hoće. Da, da. Ne zato što država neće da ih spreči ili hoće da ih spreči. Oni su država. Da, da, da. Ti kad si navijač, kada si se popio, to je kada si jednostavno, kada si okrvavio ruke, ti si postao državni službenik. Da. Ti radiš za stranku, to jest državu. A ovdje je sad kao bilo, ovo sam koliko sam ja razumeo, ovdje imaš i bukvalno je, nije ovo bilo bez veze pijano ludovanje. Ne, ovo je bilo, uvijek je bilo iza toga je bilo ne, gašenje nekih partizanovih. Oni su navodno sada hteli da ugase drug. Da, pošto da. Je kao povod za divljanje u Beton hali i tom tamo kraju Beograda. A stalno se tamo divlja. Pa tamo, je, tamo je najskuplje. Da, tamo, znači, to je fora što tamo se drže, tamo restorane drže najveći kriminalci. Tamo ako ne platiš, onda mi dođem pa ti previmo gost. Tamo ti prvo dođe, znači prvo ovako, ti otvoriš prvo si ti, da bi otvorio uopšte tamo lokal, možeš da budeš iz tog miljeja. Yeah. I onda ti kad otvoriš, ono, na primjer, moraš da našikloš kriminalni milije. Tako je, ali da bi, te objasn, da bi se bolje slizao sa strankom i državom, yeah. Pošalju ti navijače koji ti, ovaj, kako se zove, kažu mi ovdje, ono, naš iz Monty Pythona, that's da. A nice army you got there, da. It would be a pity if something bad happened to it. E, ovi tako dođu. E sad, fore što su tamo u podeli, prethodne podeli koje se treba poništiti, su tamo radili ovi Belivuk ekipa. Mm. I sad, pošto oni, iako su je to bezlati, imaš, da. Oni sam moraju da budu, pošto je Vučić, ja bi ga odlučio da kad su mu se uskučili, da ih sada poništi, i sad, pošto je glavu je skinuo, ali ostalo je ipak to veliko telo. A to veliko telo su te ipak stotine ono batinaša i onda sam poslao zvezdine batinaše da završe ove za jedno, da se spoji lepo s korisnim, razumeš? Mm. I to je jednostavno ono, sad dođe, sad će to je ta neka kristalna noć. Fore, pa to je ta neka njihova. Ni kristalna, to je noć dugih da, kristala. Dugih, kratkih, ono. Pišala. Ali je fore što će oni sada jednostavno te likove koje su tamo pogasili na ovaj način. Mislim, kristalna bila zašto su ulomili, zato sam te da kažem. A naravno. Da. Nego je fore ne zato što sam pouka pogrešno. Da, kristalna noć je ipak bila na teror nad nevinim. Da. Pa dobro, i ovdje su nevini, stradali ljudi koji došli u kafiće. Nevini koji su došli u kafiće, da. Ali upereno bilo protiv ekipe koja je bila bliska Belivuku. Tako da ovdje možemo isto čitati državin, režimov rukopis. Da, režimov. Sad je kada, kao što takvi, pazi, ti navijači su tamo bili obezbeđenje godinama. Pa nikad organizovanoj grupi navijača Zvezde nije palo na pamet da je tamo da im jebe keve. Znači sad su to radili zato što im je neko rekao vreme je da se likvidira cela grupa. Da. Glavnina, ona glava je u zatvoru i ova ostala ekipa okolo je već sad u zatvoru, a treba da počistite ovo sa ulice, da se ne bi, i šta je važno, važno je tim da se ne stvari novi. Oni su trenutno sada slobodni strelci, manje više labavo povezani sa i dalje južnom tribinom, e sad okej, oni mogu da, pošto smo sad to završili, bilo bi dobro da te pešadince koji su ostali ili prebacite u našu stranu ili da ih izbacite iz stroja. I to smo gledali zapravo u subotu. I onda sad ova priča kako će policiju, ali najbi direktno su uhapšeno 130 da i pušteno. Ti pa si video kako to izlazi. Te timove advokata koji čekaju tamo. Znači uhapsili su 100 i nešto ljudi, zadržano je tipa ono 7 jebote ono. Razumeš, zadržano nešto manje od 20. I to će oni su pušteni sutrada. Znači oni će biti martiri, mislim, znači, to je niko i nije ko je to u pritvoru, razumeš? Mislim jednostavno. Znači ko je to step? Znači nasilničko ponašanje, mislim to je za višegodišnje robije svakom koga su uhapsili tamo. Svako. Ali jebi ga, ono kao, znaš, ti tačno, i onda izađe, ali kako izađe, jebote, Vulin je pričao, mi smo reagovali s policijom. Prvo, opet je bio uniform, opet je nosio značku. Opet je nosio lažnu značku. Opet je nosio jebenu. Ti ne radiš u policiji, čovjek. A da, on se ođe na DJ. Pa ne može, neko mora da mu kaže, mislim, on radi ono što je... Znaš, on kad smo pričali o tome kako razne parapolicijske i razne organizacije izdaju značke sa planom da liče na pravu policijsku, ne bili zbunjivali ljude u pokušaju da ih prevare. E on to radi, ministar policije to radi. Nosi značku koja nije značka ministarstva unutrašnjih poslova jer zna da to ne sme, a dovodi u zabludu ljude da je on policajac. Aleksandar Vulin nije policajac. I ne može da se oblači i markira kao policajac. I onda je pričao o tome kako će... ovo sad što je bilo, to se više nikad neće ponoviti. Ponovit će se nešto drugo na drugom mestu. Ali ovo sad se više neće ponoviti, nema ni potrebe da ste dobro odradili. Ali onako, i samo da znate da smo mi u ovoj akciji imali veliku podršku Aleksandra Vučića. Pa mislim, naravno da ste imali, prvo ste imali da pokrenete, a onda i da zaustavite kad je trebalo.
Čekaj, sad mi je sve jasno. Da, to je kolektivna halucinacija. Alarm, alarm, sa Mlađom i Daškom. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Kaže, Rusi se generalno spremaju da ubijaju jedne druge po šumama i gorama, a huligani nemaju nikakve društvene utjecaje. To kažem, ogromni su, to je tamo ludački hobi milionima kretena, ali ne mogu da, znaš, ono, kao jednostavno Putin reži se ne oslanja na njih, na taj način, prvo zašto imamo moćnu vojsku i policiju i ne treba mu para vojska i para policija. Ako odnosi imaš onako prejadnu vojsku i osrednje plaćenu i opremljenu policiju, ali se oslanjaš na neformalnu para policiju, a to je navijaština. Kaže, maštam o tome da jednog dana budem toliko bogat da mogu da kupim i Zvezdu i Partizan, ostavio bi im grbove, samo bi im zamenio imena. Zvezda da bude Partizan, a Partizan da bude Zvezda. Severne i južne tribine stadiona bi pretvorio zelene površine sa drvećem, cvećem, travnjakom. Znam da ne bi dugo poživeo nakon toga, ali bar bi imao ovoliki osmeh na licu kada bi me mleli za ćevape. Da. I mogu da mi popuši ćevap svi redu. Pa ne, mislim da bi ukidanje, kako se zove, fudbala na jedno 50 godina, ali ne fudbala u smislu da se igra, nego takmičenja lige naše, ili već kako god se to sad zvalo, i navijanja kao takvog, i sve to zajedno bi moglo da, da doprinese značajno našem bržem ulasku u Evropsku uniju. Kaže ovako. Zamisli svet, sećaš kad u Simpsonima zamisli kako bi izgledao svet bez advokata. Pa onda kao ono svet cveće leptiri. Da, da, da. Zgleda, zamisli, mean, can you imagine a world da. Without lawyers? Eto, a sad zamisli ustavno. Mr. Hutz, when I grow up, I want to be a lawyer just like you. That's a good thing. If there's one thing the world needs, it's more lawyers. A zamisli kao svet kako bi izgledala Srbija bez ono navijanja. Pa da. Ono sve lepo i igra. Šetam, juče, posle ko zna koliko godina, Zemunom, Kejtrg, pijeca, sunce, živina, neka prelepo. Ali onda harš reality check-ovi, idu dva lika koji stensilaju, šablonišu. Ogroman zid na sred trga sa 4S grba morao zastava, verovatno i na viječki stih. Da su crtali stramera, kupio bi im po dve pive, onako, samo prezir. Kaže, slušam ovaj kalti, kad se samo setio druga polovina 80-ih, sve se ribe ložili na Iana, a svi tipovi su teli da budu Ian. Kako ne, pokud je bio frajer. Fašizam je možda i najbolji originalni džingao koji ste napravili. Pa kaže, vrbašane su na jedvite jade odučili da ne šetaju pod oružjem okolo. Znači, to, vrba su u pitanju, da. Ljudi, mi smo jedina država gde bez svaka stranka i slične kreteni imaju svoje navijače, a nigde, ali nigde huligani nisu organizovani kao ovde, apsolutno nigde. Nema da huligani imaju svoje preduzeće, nema. Onih šavija sa zvezdine tribine je bio aktualan dok sam ja bio u srednjoj, da ne nabrajam sad ove pobijene na Partizanove tribini, jednostavno to se preraste kad izađeš iz puberteta, ali kod nas je to preduzeće profesija. Profesija. Samo Čvarkov metod to možda reći, znate kako, već stadion Vojvodine pa lagano. Ove, gde ubode baš Bremen ispali ove godine iz Bundeslige? Ja sam i svi šalio kako sam kao Bremen, oni su u subotu ispali iz Bundeslige. Da. Nemam pojma. Teški Bremen je bio na njihoj plećima. Lupio sam, baš sam lupio. Ove, zbog skupih karata među engleskim gostići navijačima više nema toliko zajebanih likova među njima. Moderni ruski navijači su paravojne neonaci kriminalne bande. Često rade za policiju. Kažem, da, ali nemaju potrebe toliko. Oni obavljaju prljav policijski posao. Znači, te neke stvari koje bi loše izgledalo da država odredi, to je napade na ljude iza Urala. Kaže, bila je zabranjena plovidba samom privatnim čancima od Ušća do 5 km, ceo vikend od petka, nismo mogli na pecanje. Kako iživljavanje. Drugo, ajde da vidimo, molim te, šta je sa, mislim, zabrana okupljanja još uvek na snazi. Pa da, ali evo, svadba ne može ali, da se pravi. Ali pobiće ponovo. Pa da, ali u subotu nije moglo. Doktor Kohn, on je doktor Kohn iz punk rock. Moralo je da se pokaže, znaš, jako je važno, kao i sa slučajem baklje na krovovima, mora da se pokaže, pazi, makar dan pre nego što mi civili dobijemo neko pravo, navijač mora da ga dobije dan ranije, da nam se pokaže ko vlada. Razumeš, to je jako, to su ti simboli koji ti malo po malo ti objašnjavaju, navijač parkira gde hoće kad ima navijačkog posla, jer ima hitnu navijačku intervenciju, možda parkira jebik. Što sad recimo zoveš, evo recimo, pa ti kom ste sjeli gledati utakmicu i nemate taj minimum navijenja u kući, nešto nije dobro i ti nazoveš navijača i on dođe i zakuva napri atmosferu, dođe zapali baklju, prebije tebe i kuma i ženu i sve vas i onda napravi tu atmosferu navijačku, to je super. Izlazimo iz nesigurne situacije, očekujemo da će u drugoj polovini juna situacija biti stabilna, sigurna, pa ne, to u Srbiji sve bolje. 21. juna je odštampani bilbord i plakati, pobedili smo koronu, koji treba da izađu do 21. juna. To će biti tako, znači pobjeda nad koronom. To je pre dva meseca odlučeno. Svi Srbi iz inostranstva su se vratili da žive u Srbiji, da tu umru od gladi. To je pre dva meseca odlučeno. Pobedili smo, sve će tako biti, pa to što si rekao, zapravo bilo bi dobro to da to legne sve na Vidovdan.
ako mene pitaš, ako hoćeš da zaokružiš celu priču i da napraviš ono pan srpsko okupljanje i sve to da ga znači da pobeda bude 28. juna. Šta misliš? Pa za Vidovu, o Vidovu pa, dne. Pa tad su bili izbori. Ne možeš da se malo možda ne ponavljaju od prošle godine. Pa, jel mi treba da zaboravimo da su tek prošle godine bili izbori? Koji nisu bili? Jel ti izbori prvo nisu bili, a drugo treba to tu skupštinu treba brže bolje ukinuti do kraja ove godine da bi mogao ta skupština će potrajati znači do kalendarskog kraja ove godine što znači da ćemo gledati ove kretene i ovaj sastav imbecila. Samo do tada jer će ovaj mora da ih ukine tako da u narednih 90 dana budu izbori. Da, da. I onda će tako i da bude. Kaže znači, 89. dana će biti. Piše da zagovorilo sa 55% moguće da je samo preko tog sajta bilo je veliki donacija van SMS-a. Da li si možda video? Ne odustajte sa uplatama, to smo te li da kažem. Ne, rekli su roditelji njegovi da su jako blizu. Da, da. I da danas treba da se da lova, tako da, mislim, što bi ljudi lagali da im fali manje par, koji fali više par. Da li si video monitorni skandal sa letom iz Atine za Vilnius ili za... Mislim, za Vilnius. Uglavnom, iz ovaj... Atine je bio Rainerov let za neku pribaltičku republiku i da je ladno Lukašenko poslao vojne migove dok su preletali preko Belorusije da skrenu da im uspostave na radio veze treba u avionu je bio novinar i kritičar režima i oni su ladno poslali mig i nisu ih natrali nego su im rekli da postoji osnovna sumnja da je u avionu bomba prinudili da slete u Minski i uhapsili 600 ljudi i njega uhapsili ga skinuli da sleta. I ovo sad neviđeni skandal, znači meni je nevjerovatno, Ryanair izdao tako neko pičkasto saopštenje da ih treba bojkotovati otprilike. Da ih treba, ono što ono kao sram vas bilo. Napisali su kako oni kao, ono što, to što su oni radili je teška sramota. Prvo što su u trenutku kada su ono, diverted bili ka Minsku, bili mnogo bliže destinaciji. Bili su nekih 100 km bliže destinacije nego da skreće u Minski. I ovaj ih je uhvatio bukvalno, pošto tako je bila situacija, ih je uhvatio tačno pri kraju beloruskog prostora vazdušnog i poslao MiG-29 koji je doleteo malo blizu i onda su uspostavili radio vezu i rekli kao pod hitno sletite u Minsk, imamo osnovu jaku kao sumnju da je u avionu bomba koja je tempirana i koja treba brzo kao da kontradiverzijalna jedinica. Pa, i išli su dole 177 putnika, 171 je nastavio put nazad posle. Uhapšen je Roman, kako se preziva čovjek, radi da vam kažem, ima zaslužio je. Roman Protasević. A čekaj, izvinio, da gde je on krenuo, gde je letao? Išao je iz Atine, negde u, ja mislim, Litvaniju. Aha. Do Vilnusa, jeste. Atine do Vilnusa. Beloruski opozicioni aktivista Roman Protasević, njegova devojka i još 4 putnika na letu od Atine do Vilnusa nisu se ponovo ukucali tu letelicu nakon što ona je preusmerena ka Minsku objavila. Mislim, to je kidnapovanje. Kidnapovanje. Oni su kidnapovali let. To što oni uradili, znajući da ne postoji nikakva bomba i šaljući vojni avion naoružan, znači ti prvo kad ti se pojavi vojni avion, znači civilnom pilotu kad se pojavi na horizontu. Ne, ako kaže imaš bombu, avion mora da sleti. Nemaš ti što to što kao što... Ali kao došli, ali zašto znaš, mogli su to njima da javi sa zemlje, ali ovako je da se usreš. Ovako je da ne znaš, ovako je da te slude skroz. Kad ti počne se pojaviti se vojni avion sa naoružanjem, i kaže, spustite se dole, kao promenite kurs, zauzmite kurs ka Minsku i silazite dole, da imate bombu koja će, samo što nije, kao, znaš. I oni gladno, to je međunarodni, to je državni međunarodni terorizam. Ja ne znam da je to neko uradio, to je Gaddafi za nje radio. Da. Tako da i meni je nevjerovatno i ovaj dobio osuđenje hitno na 20 godina zatvora odmah. Pa da, a će ubiće ga za ono... Ubiće ga, on, ne, on je rekao zadnje što je rekao, što je uspio da kaže, putnici mi rekao, da, ono, they will execute me here. Pa da. Znaš, mislim, svako, ja mislim da ono, bukvalno ne postoji ništa što ne, to je ono belusično ne treba raditi. Treba da im upadne strana vojske da ga oslobode. Mislim, bukvalno su to zaslužili. Zaslužili su vojnu intervenciju, da im se upadne tamo, se zbaci taj režim i da čovjek oslobodi zatvor. Mislim, šta, kako smeš da... Ti znaš da on neće, ti znaš da će on, mislim, nakon mučenja nestati u tom zatvoru. Mislim, to je jasno. Ne, pa, mislim, čim nestane iz očiju javno, sad ne mogu da ga ubiju. Pa da, će sad ga ne mogu da ga ubiju, ali ono... Da, kad prestanu novine da pišu o tome, a prestanu... Lukašenko lično naredio MIG da otprati avion do aerodromu u Minsku. Lideri EU i NATO su oštro osudili. Mislim, znaš, ono, jel ima ta Evropska unija i NATO više ikakva muda? Naravno da nema. Naravno da ne. Možda ih luž zajebava Lukašenko. A boli njih dupe bre za to. Možda ih zajebava Lukašenko. Šta je ti bilo boli dupe za tog novinara? Napriče novih 10 koji će ono biti protiv Lukašenka i on će ih organizovati. Mislim, čovjek jednostavno zna. Ali to što je rekao, čovjek to istina. Ali saopštenje Ryanaira kao u fazonu, mi ne znam šta, ono visoko, ono profesionalna, brza intervencija, pička vam bre, mate, gde vam je 6 putnika?
gde vam je šest putnika sleta, sram vas bilo, ono. Da, sram vas bilo, tako da ono to mi je baš bilo onako jezivo, da, da ono skinu, znači, znaš, da te skinu sa trase i da ti kažu kako, kako, kako to smislio jebote, ono. Da, i sad su ovi kao izdali evropska, ova neka, kako se da nije IATA, nego evropska sekcija te međunarodne, je kao ono izdala da se ne ide preko, da se ne leti preko Belorusije uopšte. Kao da se ne ulazi, da se ne prelazi. Nije Belorusija mala jebote, mislim, razumiješ. No, ogromna je, ali pa, jednostavno, očigledno, prepostalo da, previše rizično. Tako da, eto, to je bilo iz vesti iz avijacije. Da, vesti iz avijacije, još jedno kratko, gledali smo i utisak nedelje. Bože, kako tako, pa, eto, to, pa, dobro je bilo, bilo dobro sranje. Okay, znači, ja sam maturi zaspao u 10.15. Tačno, baš kad sam krenuo, znači, taj mrtvački ton, ta komemoracija, ono, znači, tri kukača, to je troje kukača, izvinjam se, ovaj a i dobro, ne, mislim, ma ne, ono je bilo, mislim, ono je bilo, ne znam, sad ja sam da postavim pitanje, opšte, jel vas ne vidi Tiago kao i mene? Ali ove, ne, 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 što mu to stoji u imenu, ne znam što to znači, a onda me posle malo nervira i on, to sam te da kažem. Ne, meni, meni sve to bilo tako bespotrebno, ono kao ono što kukaj. Ja volim Radu Milenkovića. Pa šta, da, ona, pa mislim, dobro, šta volim ga da gledam kao glumio predstavlja. Pa okej, okay, on je čovjek. To je baš, ono, gradonačelnik opštih mesta, ono, razumiješ. Bilo je, bilo je interesantno kad je rekao, jedino, znači, ako je vrenulo zbog nečeg gledati, je bilo kad je on trenutku rekao, kao, ovi, ljudi glasaju za SNS i to se sve zato su pokvareni. To je bilo dobro. Ali kada mislim da gledati, to na osetskom, na gledati dva sata zbog te jedne mudrosti je bilo malo skupo. Ne, malo je bilo mnogo, ali mislim to sve mi je bilo tako kao ovo je bila znaš kao dva sata ono kuknjave. Ali onako opšte mestačke kuknjave, baš onako forgettable. Svakog prokletog radnog jutra. Još da piješ nešto. Pomogao bi vam vinjak ako ima. Pa želim. Alarm sa Mlađom i Daškom. Alarm. 9 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Evo nas u 9 sati i 21 minuta, to mi skoro ko 9, samo 20 minuta. To mi isto, prošlo. Samo 20 minuta kasnije. A šta to, to koga, potpuno isto. Koga to uopšte zanima? Češ dobrih 20 minuta, još dobrih 30 minuta zezanja. Pa da. Ove, kaže, ne sjećate se prizemljivanja aviona s tadašnjim predsjednikom Moralesom zbog Snowdena. Ne da vam se da vidite broj 1 terorista na planeti. Ne, ali to nije bilo isto, mislim, ako se ja dobro sećam, to je bilo... To je bilo kad je Snowden pobegao iz Amerike mm-hmm. nakon što je otkrio ono što je otkrio za, za onom ovaj, NSA ne, nezakonito i neustavno prisluškivanje građana ogromno. I onda, znaš kako mi se, znate Snowden, da, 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 znate šta je Snowden. Šta je i znate da je Snowden od tada u Rusiji. A znamo da, John Snowden kada je bežao na sever, znamo sve. Edward Snowden. Onda je bila fora da su oni mislili da se u avionu Moralesa nalazi Snowden, ako se dobro sjećam. Kako niste što pričali, dobro, znam, da nam tu Moralasete, a da ne vidite tu Moralasišete. Ali ne vidite glavno. Ne, ne, fora je bila da su oni kretali iz Rusije, jer u stvari Snowden je već bio u Rusiji tada, već je uspio se domogne Rusije, ali ovaj kretao, ne znam odakle, pa su ga... Oni su to uradili, mislim, Amerika to onda subtilnije, nije slala avion da, ne znam, prizemljuje ovoga predsjednika ovaj, jel, suverene države, nego su nagovorili, ako se dobro sećam, Francusku, ne znam, kuda se već moralo leteti, pošto on ide odatle ka ovaj, Venecueli, da nagovorili su, ne, nagovorili su gomilu zemalja da uskrati tom letu preletanje na njihove teritorije. I onda je avion bio sletio da u Nemačku ili Austriju, mislim da je u Austriju sletio i onda je pretražen i naravno ovaj avion je sletio tamo gde je mogao jer je bio reruto on dobro, pa je sletio prinudno zbog toga. E to je, i to je na kraju krajeva bio privatni avion bolivijskog predsjednika, nije bio, ja mislim, nije bio ono, kako se kaže, komercijalni jet. Da. I onda je ovaj, i naravno Snowden nisu našli tamo. Tako da jeste u principu namjera im je bila ista kao i Lukašenkova, ali izvedba bila mnogo suptilnija. Dakle, 10 bezobraznih poena za Lukašenka. No, naravno, pobednik. Pobednik. Kaže, ovaj, to što se desilo u Belorusiji kao lošem Steven Seagal filmu, Lukašenko će biti tu dokle god ga Putin drži, čim Putin dobije ponudu koja se ne odbija, ovaj je završio, izgledalo je tako, ja sam stvarno mislio će ga skloniti onda kad je krenulo na sve, plus je gledalo jednom trenutku, Putin se jako dugo vremena nije oglašavao po tom pitanju, pa sam ja mislio da mu čak i bilo da mu je da zlogradio Lukašenko. A Lukašenko se tu nešto, on je to nešto odigrao jako čudno, u vreme kad su izbijali ovi protesti protiv njega, on je to nešto kao, bio nešto, nešto se kurči u Putinu u tom trenutku, se kurči se Putinu, što je baš čudno. Znaš da je furo Kalašnjikov, da je ono bilo, tom smo ga zapamtili. Da se, kaže, kukljava, pa svi kukaju, vi kukate, zato vas i slušamo. Da li mi borbeno kukamo? Da. Mi borbeno kukamo. Slušaj, ovaj borbeni kuk. Naših kukanja, posle naših kukanja dobiješ ono istrošenje kukova. Evo jednog borbenog kuka. Jeste.
Ove, šta imamo? Imamo jednu temicu, a? Pa imat ćemo za jednu temu sigurno. Za jednu temu. Za jednu temu, ove, ti bi dala ceo svet. Za jednu moju temu, ti bi dala koju reč. A ja i onda ne bih imao ovih 25 strana, ne 46 u kuriru današnjem. Te sam da vidim nešto vezano za zdravlje. Jer ovaj, e, zdravlje je naše najveće bogatstvo. Jer ako nema, pa zašto smo siromašni? Najvažnije, najbogatiji smo zdravljem. A naravno. Dok smo mladi. Siromašan čovjek je zdravlje najveće bogatstvo. Znaš kako kažu, bogat čovjek... A bogatom čovjeku je bogatstvo najveće bogatstvo. Siromašan čovjek ima samo jednu ženu, a bogat čovjek ima 100 žena. Tako kažu, ovaj, ne znam da li znaš za to. Evo Anica Dobra na stranici za... Evo ovako. Možemo da vidimo i gradovima Srbije, pa sti ko je mrtvilo totalno. Imamo džip, imamo deo. Teški slow day je The Office, pogledaj, Blic je pobedio. Blic je pobedio sa onom duplaritom u vremenskoj prognozi, to je stvarno ono, mislim, bolje su, ne znam, objavili poklon poster nekog našeg poznatog rukometaša. Imamo ovaj šok cene lade u Rusiji, znači ne možeš da veruješ. Ako si planirao... Konačno mogu priuštiti sebi ladu. Pa ne znam da li imaš, no. Ti treba da kupiš, to je greška tvoja. Da, pričut, nemoj mi zabaviti, jedno sam se prebio sam na korak od kupovine Nive. Iskako bi se zajebo? Ne bi se zajebo. A što bi se zajebo? To znači što ti ne bi mogao da... Tebi bi piše bila mekana u Nivi, šta? Ne bi mi bila piše mekana u Nivi, meni je dobra, meni je Niva. Pa Niva je dobar auto. Krud je bio glas razuma. Prvo mi je onako ložio, onda rekao, nemoj. Samo onda presekao i rekao, nemoj. A dobro, zašto ne možeš da kupiš novu i onda sve ide dobro. Da kupiš novu i kupi bilo koji auto, možeš šta god hoćeš. E da, ovaj, ne znam da li znaš, ovaj, čuo sam da nisi živ da dočekaš novu sezonu Složne braće. To ćemo, ja bi to možda uglavio u djece. Ajde, dobro, upravo si. Ostanite znači, uz nas. Neku drugu temu. Biće zezan. Svakog prokletog radnog jutra od 7 do 10. Alarm sa Mlađom i Daškom. Grupa Primitivci. Primitivci, to su old, Sudar. To su old primitivci. I pjesma Sudar. To su old primitivci. Dobro, da. Niva odličan drugi auto. Nije za duže putovanje. Kao što kad bi morao da kupiš nije. Samo jednu obuću, kupio bi patike, a ne samo martinke. Da, tačno, da. Tvrda je Niva. Crveni jugoslovenski kiosk model K61 izložen na Times Square u New Yorku u okviru neke izložbe arhitekture. Oni, mislim da je stalno... I odmah naši ljudi se pojavili i prodaju hodog unutra. Mislim da već ima da, ali onako u Lebu. U Lebu, pa da. U Lebu, kao. Nije, u Kifli. Prva hodogovi su bili kao u okrećem od Lebu. Zato što Kifla još nije bila izmišljena. Ja. Ili ovi nisu nabavljali. Pa nešto. Nije bila u Kifli. Hodog je bi između dva Lebu. Molim te, kad sam ja prodavao bižuteriju, da? Preko puta je bila u Petrovaradinu prva generacija hodogarnica. Znači, hodogarnice su otvorene već krajem 70. Popularni hodog. Hodog. Znači, prvi hodok je bio između dva leba, ne zajebavam se, pričali mi motorci, kažem, pa dobro, pojavio, da, bio i dve viršle. Dve viršle, ne, tada je viršla nije ni izmišljena. Bila je viršla. Bila je ništa, samo dva hleba i ništa između. Jeste, samo ih namažu ovdje. Samo senf, da. Prvi bio između leba i dobiješ ga u one bile salveti. Tad se zvao samo Ho. Ho. Pa su dodali dok, tako da je prapuno ime hodok, što na engleskom znači. A inače taj modularni kiosk, znaš ti kiosci pravljeni da mogu da se, da budu, da, znaš, na primjer, da je bila na željezničkoj stanici, na autobuskoj stanici je bio četiri ta spojena, pa je bilo da se uđe unutra. Pa tako i Željava izgledala aerodrom tajni. Modularno. Od šest takvih modularnih se napravi, u planini na Jelici, sastavili se svi partizani, napravi se tako i unutra uđe Tito i onda kad eksplodira atomsku bombu, Tito jedini preživi. Tako je, a oni su inače, ja mislim, u stalnoj postavci Mominoj. Jesu. I Gošićevi. I Gošićevi. Jesu. Ne, jesu definitivno. Ja Moma ih drži ja kad, u Njurku. Ja kad sam u Njurku, u Momi bio, ja pričao sam ti da jesam ušao, i cena, imaš nešto kao varijantu kako ćeš da platiš. Mislim, čak Momi u četvrtkom bila besplatno, pa smo čekali četvrtak da idemo, ali onda četvrtkom naravno je red u materinu, da. Pa onda čovjek dođe kod tog kioska i ugladne. Sviđa da je bilo ono nešto džubre, da su imali problem sa džubretom. Da Moma ima problem s džubrem, Museum of Modern Art. Da. Je bilo ono neka frka, pa kad su izneli, da je bila frka da su sad jasno obeležavaju jer je spremačica iznala neku instalaciju misleći da je džubre. Da, greškom. Da, i onda je bilo, kako se zove, kao na nekim stvarima da su zamolili. Kao što sam ja šutno na izložbi u Novom Sadu dasku na kojoj je bio zaboden ekser. Misleći da je to palo dok su namještali izložbi. A bila instalacija. Bila instalacija, da. U Beču ima, u Beču i dalje prave, to si dobro rekao. U Beču su, ona tanka kobaja austrijska ide na komadu leba. Naravno da je tanka. I naravno da je austrijska, nije srpska debela, tvrda stara. Kad smo kod tvrdih i tankih kobaja, kako stoji Seul s tim? Pa evo Seul, u kanalizaciji Seula pronađene visoke koncentracije Viagre, dakle toliko da ti možeš da odeš... Da li je moguće da u tim otpadnim vodama kokain pao na drugo mesto, to je razne droge?
Sećaš da bilo da sećaš da bilo Dunav. U Dunavu se uzima uzorak vode. Šibaju kokaini. Da, Dunav još. Da. Šibaju koksovi. Da smo mi. Da. Tvrdi. Da li su te ribe koje sada hrane se na govnari direktno na to mesto? Pa da su malo napaljene. Sve kao što smo rekli. Viagra ne služi da te napali, nego da možeš kad si napaljen. Da, da, da. A pošto, pošto afrodizijaci su izmišljotina, uglavnom. Juga, kva laž. Dobro, lažu. I dalje. I, znači, sada da... Da li dalje, da dalje veruješ u Johambin? Sad mi još reci i da, da ne veruješ u tantrički seks. Ne, ne verujem, naravno, i da, da ne veruješ u, u Placebo Domingo lekove. I da, da ne veruješ da žena... Da li dalje veruješ u Johambin? Johambin, kako je? Johambin, da. Verujem ja u te. Mislim, čo, vidi, ako čoveku radi... Znači, ako on veruje i ako mu radi. Pa, aha, misliš ako, ako mu radi? To, to. Ako je to auto motosugestije u da. Pitanju, ako on sebe da, da. Ubedi da je kurati zato što ali to umislio, nije bilo jasno. Ja sam za njega, zbog njega sretni. Meni, meni nije bio jasno, kažem ti, to mi je bilo ono kao ja kad bi volao da čitam, čitao bi dve knjige dnevno. Ja razumijem da, jasno mi je da imaš kao ljudi koji žele, a ne mogu, pa im treba pomoć u tom domenu. Da. Ali šta će mi pomoć da želim? Razumeš? Nemaš pomoći da želiš. Pa imaš to su afrodizijaci bi trebalo da služe da te stavi u raspoloženje za seks. Oni su napaljivači. Pa dobro, afrodizijaci nisu podizivači. Dobro, ali razumeš? Kako bi rekao, to ti je status u mit. Nije mit, nego a, to ti ne, kao kad dodaš. Radi, pa ne radi. Rekao, bio sam sedeo, sam bio sam tužan, umrla mi keva, a onda sam pojeo kambin i sam bio. Je, bi ga sad rekao jebo kad ti umrla keva, onda treba pa, ja, iskoči psihologa. Pa ja kažem ti kao bio sam tužan, ne, da, bio sam tužan, nešto sam nemam pojma, gledao sam Bambija. Pa, i nema biti blizu keve. Gledao sam svet koji nestaje, ono dva puta zaredom i bio sam u ono, a trebalo. Pa, da, al bi jebo nakon gileta. A, zaborav, ono, a to ti kažem, zaboravio sam da sam se dogovorio s mačkicom da dođe večeras i ogledao sam svet koji nestaje. I nisam bio ni izvešta. I onda je gledao malo duše, verovatno ne bi mogao, rekao bi, raskinuo bi se. Recimo, zvao sam Rivu i bi na TV-u izašli ono malo duše. I ti nastiš da ja gledaš. Pogledam ono malo duše i kao, ja bih ga ne mogu sad, ono obrijala se i sve, dogovorili smo se, ono, tako, nije tako, fair. I ona ajde, dolazi... Ajde, bilo četnici. Bilo četnici. Bilo četnici. Prethodne četiri godine. Četiri godine, onda bi se obrijala Riva. I onda, prešla u partizan. I sad razumiješ kao, šta da radim, ja, i daj, možda da se vratim u raspoloženje, daj joj Hambin. Pa ne može, ali to zavisi u kakvoj si situaciji. Na osnovu toga treba da biraš koji će biti afrozodijak, pa nemaš svašta da te divne. Ali kao skenio sam se nije mi do seksa. Pa ako treba... si gledao malo duše, tu moraš dinamit, ono. Znači tu ne vredi. Pa to ti kažem, Juhambin je za krave. Možda, da. Juhambin je za krave. Ali možda ako bi sipao španski mušica. Uzmiš evo tonu španskih mušica, pa ili i daš da. Da stavim baš puno meda na orase. Pa medi orasi će te da ubaciti sa, u raspoloženje. Da uzmem sad Zlatibora seksi skakavac. Seksi skakavac isto nije lažno. A šta piše na etiketi? Sjetimo se šta piše na etiketi. Kažu da je turski med najbolji. E, znaš je turski kao, med? Turski med, to je nešto, ima unutra neko ludilo. Turski ono, med, misliš na Četin albu? Ne na Četin albu, nego tako, baš Mađari zovu, tu, Mađari kažu a, turski med. A ne mislim taj, ja sam čuo da... Znaš da Gorki med iz ušiju? A znam, ono, znam za grupu Gorki med. I Special Bang. Ne, nego sam, da ti kažem da siguran sam da donek, mislim, znaš da matorci zobaju ogromne količine zarad orašastih plodova. Ali oni veruju da im to popravlja potenciju. To nije su afrodizijaci treba da služe pa, da te stavi u raspoloženje, razumeš? Pa dobro, ali mu daje energije. Mislim, kako je, ko što te, znaš, kad se najdeš morskih plodova, pa kažu da od toga, ono, ili ako pojedeš, ne znam, ono, muda od kengura. Ja sam, čo, meni to ništa ne treba, ja mogu posle Vučićevog obraćanja da guzim. Znači, odgledam dva sata Vučiće, dođe Riba, ja... I možeš posle DJ Vučiševića? Mogu. Znači, možeš posle Gorana Sultanovića? Ja, ono. Ja posle Gorana Sultanovića intervjuo sam njim. Za 7 godina ne meni od pokurac. Ma znam, i nema. Znači, ne, nisam mogu da ga nađem. Nosim ga u unutrašnjem džepu ko penkalu. Rekao, ako ju, kažu starim beograđanima otpadne u određenim godinama, jer su toliko cool da im više ne treba. Mi smo nekad... Ja gledajući prešlutam na mene i meni otpadne. A mi smo nekad... Mi smo nekad guzili što se radi. A u Seulu, znači, u Seulu sada je... Da, u Seulu, da, dobro što se vratio na temu. Vratio sam na temu, ja bih ga zato što kao kažu da je Viagra number one. U Seulu, gradu čudno čudo kažu. Kažu da je u Seulu kanalizaciji samo Viagra. Da. Znači, teče u potocima. A izgleda dobro je to. Više... Mislim, to je dobro da je tamo, zato što to su Koreja, Japan, oni su, znaš da su, oni imaju taj... Tradiciju izopača. Pa tradicija izopača. Lepo kad idu u kanalizaciju da imaju seks, kao normalni Japanci i Koreanci. Nemaju oni... seks u kanalizaciju. Kako nema, nisi gledao to, nisi gledao Tokyo Skate Patrol, pa ti nemaš pojma. Pa nisam taj, šta ti kažem. Pa nemaš pojma. A nisam. Pa ti ne znaš šta radi Koreja, Japan. Što u toj se kreš. U toj direkt u kanalizaciju siđu. Samo kreš. From the source. To je to. Tako da ovaj to je dobro, mislim lepo kad se izopr sklopi sa tehnološkim napretkom. Dobro, ovo je zbog shoringa i kakinga, pa izađe iz njega, je tako, izbaci sebe, ovaj veće količine. Mene zanima, da. Što, ti kad recimo, da li može recimo čovjek koji se baš jako nagruva od toga? Da. Pa ako je sad film u kome on piške u drugom usta, govno da li je njegov govno Viagra, da, nekom drugom.
ili je to samo što ti kažeš on se napalio jer voli da neko kaki po njemu. Pa to, pa to sad nema veze sa tim. Pa dobro, ako je Veronika Mozer, ako kruče mi u toku seksa otvori usta i upadne mu govno. Anti-japanski je izjava svih rumena. Ajde. Dobrom Japancu svako govno je Viagra. Ajde, jet set. A rđe vam Japanci i dlaki smetaju. Stara narodna. Neko, znaš da Japanci, oni kad, idu, oni kad gledaju golu ženu, oni vide da. Kockice na vagini. Pošto, znaš da, meni šumu i kockice. Fascinantno pa da. Na japanskim gadnić klipovima. Mm-hmm. Ti vidiš oktopod u dupetu, ali vaginu ne vidiš. Postoji neki nivo. Pa ima nivo, da. Postoji neki nivo. Aj, ženi mi kockosti vagini. Aj, penisi su u kockicama isto. Isto, da, nema. Ti gledaš Japanci, to se sve, ono, da, isi, brown na sve strane, isi, ali... Isi stoje od tri kockice. Ali niko pizde video nije. To je baš čudno, baš bi mogli da nabuđe te kockice, ono, da se misli kao da se Japanci ja žudovišta. Ja kao mladi Japanac, kad mu se žena prvi put skine, on, ono kao, kockice. Ano, on dobaci pet kockica. A kockice desu ti, zbuni se kao. Ajmo vidjeti djece. Ajmo, Hurricane za Blitz, pobedili smo jer je Srbija ponosna na nas. U prevodu niste pobedili. Ne, mi smo pobedili. Mi smo moralni pobednici, ne živog unovo neki pobednici, ne. Nešto bude. Pa dobro, da. Mi smo odabrali Euroviziju nebesku. Mm-hmm. Mi smo odabrali nebesku Euroviziju umjesto ove obične koju može svakako. Italijan optužen da je šmrkao kakoin, Švajcarac pokazao albansko gorla. Ne. Albanac pokazao švajcarski krst. Da, ne, strašno je ovo. Znači ja ne mogu da istrpim. Ja sam strpio sve, ali kad sam video da je Švajcarac pokazao albansko gorla, bilo je strašno. E, Marija Šerifović je sve vreme bila uz naše devojke, juče se vratila. Šta ona išla tamo kao neki ono coach? Kažu da je ova znaš, Duška i dalje voli. Mislim da Duška voli. Meni to super, meni to baš jako dobro. Ne, dobro, ona nešto, ona što penziju iz Eurovizije. Cijelu naciju nervira, i dalje drži tamo. To je tako dobro. Kao neka, ono, neka negativna Milka Babović. Znaš, ono kao, bukvalno to. Sve suprotno od Milke Babović. Kao ova je bila kraljica. Ovaj i poznavala sve i ne znam što ova je sa trećeg kanala upala u RTL, to je RTS jeste, u RTS-u i tamo vedri i obači. Ona ima čoč, njen posao su pravno se godinu danas sprema za to. I svaki put ona spektakularno sabrira. Ona neka vrsta Željka Samardžića. Ona radi jedan dan godišnje. Pa dobro, ne, da, kao... Što ona radi inače? Pa ima si neki posao na RTS. Što radi inače? Pa misli, ko zvratno ide po RTS-u sa nekim parčetom papira. Da, otvara kancelarije. I sedi na pod upeta po kancelariju. Ja, dobio hit na poziv, mora da ode u drugu kancelariju koji sedi s parčetom papira. Ne, Ziske pita, kaže, meni Duško, šta ti radiš? Ona kaže, ovo je, to vi mislite da je to posao. Ja se za ovo spremam cele godine. Znaš kad ljudi misle, ja se za ovo spremam cele godine. To što vi mislite da je ovo posao od jednog dana, to ti druži, izvini. Ja već, evo, ona već radi za sljedeću Euroviziju. Već se spremio. Ona već istražuje. Ona je u avionu dok se vraća od onda već istražuje. Ona već istražuje šta će, koje su bile greške naše. Poznaje polako natjecatelje iz raznih zemalja plus njihove navike, familije, backgrounde. Znaš da ona voli, ona malo voli eugeniku da uključi kad godi se ukaže. Pa prilika. Dobro, da. Da to je rekla dosta više ovih nesvrstanih. To je rekla. To je bilo tako govnarski, ali sam ja umrcao. Ne, ona će samo... Šta mogu bila govnarski ili smešno? Bude, pošto je ona do 90. godine voditi. Kaže, otkud volko ovih nesvrstanih? Kaže, ona 90. godine, ona će u 90. voditi i onda će onako, kao ona baba na klipu, kad kaže baba reći, ona kaže, haj Hitler. Da. Tako će ova, ono, nožica srebrenica. Ajde, smo videli nju nekada van Eurovizije, u nekom drugom kontekstu. Recimo da je pozovu da... A ne znam šta radi, ono, hoću ti kažem... Ovo je tragač u poteri, da. Televizija ostane bez dinara. Mm-hmm. Znači, oni su italijanski predsjednik, nisam se drogirao. Mm-hmm. Pa i ne, znači, mene je jako povredilo što se on vadi. Znači, to je tako ne rock ponašanje. Nije u redu. Nemoj da, znači, tamo si reached the rock, tamo si dosegao rock visine, vratio si rock na mesto i sad si tu vaš, i se drugirao, šta vas briga, to je moj rok pravo. Šta ko kaže, ne, to je bio prašak za pecivo, pa bude je... baš jadno, onako da se otkrije, da je hteo samo da bude, a da, znaš, sad dosta stvari su instant, on je lepotan, frajer je, ja ne znam šta je sad ono što... Ja vidim na Instagramu, znači, da. Meni više niko ne lajkuje slike, sve njemu. Ma, kakvi sam... Skroz sam pao zapeć. A sad, da li ono ovdje šmrkao ili se... Ja moram da smislim nešto možda novo da se COVID, pa je teo da vidi poruku od Keve koja mu posla da mu če... Da mu čestita. Možda čita mobilni izbliza. Mm-hmm. Inače, moramo da naučim njegov ime, zove se Damjano David. Kako kurato ime. Čekaj, nije mi se ocrtava nešto. Koliko santimetara ima ime? 1, 2, 3, 4, pa onako. Pa 19 cm. Ne vidimo se ništa. Pa možda ga je spakovao sa strane. Da, nose ove neke, te neke baš, ovaj, malo su se Slade Sweet obukli, malo T-Rex u stvari. To je neka, kao rock nošnik. Jeste 70s glam.
70's Glam. 70's Glam, da. A nije 80's Glam, 80's Glam je punkerski. Goli stomaci zašto su ravni. A te, te, vi ste čakšili s tim šaujem, to je 70's Glam. Yes. 80's Glam je kad je već malo punka bilo. Mm-hmm. Ove, za kraj imamo još, čekaj da mi što imamo. Petra Strugara s konjem. Ovako je Damjan izgleda u vešu, pa sad u kurati u vešu. Je li kurati? Pa, vidio sam ja devojku, devojka mu sisata, a ne možeš, mislim, sramota je pred sisata. Sisata i devojci su u oči ne gleda. Srbija rasplakala francuskinju, publika iz komšiluka glasala za uraganke. I John, Boys iz Mućke se isto glasio da kaže da su srpkinji super. Pa onda da vidimo, Moldavka, ista brena. Moldavka, na dobro, baš nije ista brena. Voditeljke liče na Whitney Houston i Ćanu. Voditeljke liče na Whitney Houston. Obučeni su kao mesari u Neoplanti. Kao grupa Neoplanti. Kaže, pa onda, mrkaj obekuti. Ajde, šta ćemo za, šta smo evo, djece? Evo, kaže, ustaneš ujutru napaljen, uđeš na community, vidiš ženjen palac, žena navali na tebe, ti je guraš se sebi i kažeš, aha, kurac palac. Da, ali ženjen palac je dosta. Susjedova žena nije htjela seks jer je umrla njegova majka. On je rekao da ne želi da peva na njoj nego da... Dobro, dobro. Čekamo da ponesemo još jednu krunu. Kija se čula s majkom, ne znam šta je. Sad sam uzeo, tražim poreklo termina hot dog i vidim da se u početku 20. veka u Nemačkoj jelo pseće meso. I bio onaj fazom kad smo bili mali. Ju, ti je u Njurki, kupi hot dog i kaže, to ti je vruć pas. A gdje baš od cijelog psa meni ovaj dio da zapadne? Dobro, nisi čuo fazom, nije ću mi gađao reći. Nisam. Pokušavam da vidim šta se dešava sa mrkom i bekutom. A šta se dešava? Na zapadu ništa, no. Ne, sve, i dalje, ono, mrka, klasika, ono, tim koji pobeđuje, trebalo je davno promeniti. Bendu Lazy James, odskočna daska, bila je kontra show. Nemoj me zezati. Šta kaže Lady James? Lazy James. Šta kaže? Mlade nade muzičke scene. Gde možemo nabaviti njegu kazetu? Đorđe Grgurović. Grupa je osnovana pre dve godine, a u materiju, stari već band, već ste matori. Da. Čine je četiri člana. Počelo je tako što smo shvatili da smo svi umetnici, da treba pevamo zajedno, da, kaže muzičar. Kaže, spojili hip-hop, hop-cup muziku, kako bi rekli, i pop. Đorđe Grgurović kaže. Znači, hop-cup muzika da volim pop. Da vas podsjetim. Ali ima jugoslovenska zastava dole, Gari. E, o, naši su, a? Ali da li jugoslovenska zastava krko? Kao tabure ili jugoslovenska zastava kao kanta za smeće? Da li ovo simboliko? Ništa, tako da je cool je. Cool je sve, da, meni. Da, okay. Dosta jaka. I ako su vam Fijem. Pesme sranje, opet ćemo, nećemo vas toliko zajebati ili imati gospodinsko zaštvo. Dobit ćete slobodni. Manje ćemo zajebati. Nećemo 5% manje ćemo zajebati. Kao kad smo čak i rastu jedno vreme, nismo ga trpali jer je imao Jugoslavija pesma. Da, da, da. Dobio nedelju dana grace perioda. Ali će posle biti opet trpan surovo, naravno. Vraćamo se u normalnom životu. Danas više uhapšenih nego zaraženih. Pokazuju tri prsta naše ove srpkinje po sletanju u Beograd. Mi smo pobednice u jedinjenju regiona. Jeste, da. Jeste, da, da, da. Pa sad ga dodatno ujedinite s tri prsta. Da, da. Pojačajte ga malo. E, hoću ti kažem da sportska elegancija i laganost putovanja, ono što je karakteristično za devojke u avionu. Ne zezati da su ono često putujem avionom. Helanke, da. Plišane helanke. Plišane helanke i trenđe. O, mi daj. Znači, što znači, da, plišan, su, znači da. Da su da često putuju avionom. Ovo što ti jako voliš. Ti znaš kao, ja to najviše volim, da. Znači, ipak golest, neke su zadržale gole stomake. DRLJ. Ali pokriju se kosom. One se pokriju kosom kad im je hladno. To sam skontao. Zato sve devojke imaju tako ogromne guste kose. Zato meni je hladno. Zato što ono mogu lepo se pokrije i ono kad krene da duva, ono napravi samo tri kruga, ono turban. Turban dance squad. Pa turban dance squad i njima se, ne prehlade se u avionu, ja se obično prehladim od tog hladnog duvanja. Da, ali fore što viš, oni znači da su polako, ti znaš kad viš ženu i muškarca koji se jako lepo sredili za avion, vidiš da ne putuju baš često. Nije to zato. Specijal, kad se lepo srede za avion. Ne lepo, misliš kada greškom uzmu cipele, a ne patike. To je ljudi kojima je putovanje avionom događaj i srede se kao za svadbu. A da. Kako se prepoznaje? To se zove još i svi ljudi. I nisu svi ljudi. Pa, ali, de, izvini, naši dobri gastos. Ja sam, kad se počeo da furam trenerke na letovima, smatram se građaninom sveta. Ti si seljačino. A ostali mi smatram seljačino. Seljačino jedna, znači ti si ono što kad ja ne znam gde treba da idem i gledam, ona sam vim trenđu i patike, počnem da pratim i stignem do mog leta. Ja sam čovek putokaz. Ti si čovek ja sam, seljačino. Ti kad mene vidiš na međunarodnom aerodromu, znaš da je tu gate za Beograd. Ljudi, on je kod Galeba išu trenđi. Sramota jedna neviđena. Znači, pa ja u prodavnicu hleb da kupim bez mamuza ne idem. Znam. A ne, ono, pa znači, pa ovo je...
u svoju obrambu imam da kažem da nam se domaćin dočekao u havajskoj košulji. Jeste. Što je svoje vrsta trendža za gornji za gornji deo tela. Pa dobro, on je čovjek došao iz inostranstva, baš ovaj iz Hrvatske, u daleke nama sada već, pošto mi sad sve daleko, dok je zatvoreno i ovaj bio u tom letnjem raspoloženju. Ne, mi koji idemo u trenerci u avion, to znači da jako često putujemo. Ne, to znači da ste jako često seljačine. A naročito tad kad letite. Aj zdravo. Ja sam Jala, brate. Zdravo. Sa mlađim i Daškom. Alarm, svakog radnog jutra od 7 do 10. Alarm. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merz. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.